Maska mora da ti prizna. Ja sam pisac. Napisat ću knjigu, metafikciju, autofikciju. Na svakoj stranici ću napisati ja sam pisac. Na svakom listu, u svakom broju, svakoj cifri, onim malim rupama za šesticu, za devetku napisat ću ja sam pisac. Iznajmio sam bilborde na Djermu, u Studenjaku, tamo gde onaj veliki Đokovićev poster nekad stajao. U Radmilovcu, tamo iznad onih ribnjaka, stajaće bilbordi, pisaće ja sam pisac. Rekli su mi, imam obećanja, tvrda obećanja, ako napišem 7.500 puta ja sam pisac u poslednjoj knjizi, dobit ću sedmojulsku nagradu Socijalističke republike Srbije i dobit ću drugu nagradu za najbolji juneći gulaš na Zlatnom kotliću. Eto. Ne mogu više da krijem od tebe. Ja sam pisac. Odlazim, eto. Znam da ti to ne možeš da mi oprostiš. Ti si bolestan čovjek. Dobro, došli još jednu Ninu u zagradu, konačno, evo nas ponovo, ponovo zajedno, ponovo jašemo, tu smo mi. Kulačin i Vidojković. Kulačin i Vidojković. Stojković, Stojković i Kaloperović, da. Basarin, vaš omiljeni duet ponovo, ili najneomiljeniji duet ponovo zajedno, kako da citiramo Damira iz romana ovogodišnjeg dobitnika Steve Grabovca, sada je vreme da kažu šta misle nedojebani pisci i iskompleksirani kritičari, jeste, dobro došli. Obećali smo da ćemo do smrti, do god možemo govoriti dok traje Ninova nagrada, misliš tu u pravu si, posle ove promene žirija pretresati najuži krug za vas, to činimo i ove godine. Kao što ste već navikli, mi ćemo govoriti o pobedničkom romanu, dakle, poslije zabave na samom kraju, a pre toga ko izdrži 2 do 3 sata. Da. Ono što na početku moram da kažem, da me prijatno iznenadila ovogodišnja produkcija. Opa! Da, sjajnih knjiga ima, tako da na opšte radosti i veselje će biti ovaj video. Konačno ćemo biti afirmativni. Dobro, ovo je njegovo obećanje. Znaš se dvojica, možda prestanemo ipak saradnju posle, ali vidjet ćemo, bit će afirmacije. E pa dobro ljudi, pošto se dugo nismo definitivno ni čuli ni videli, naročito u ovom sastavu, stizala su nam vaša pitanja i možda je red na neka od tih pitanja i da odgovorimo, jer se mnogo toga izdešavalo u poslednjih pola godine. Između ostalog, kako komentarišemo raspuštanje Ninove redakcije i šta mislimo o tome kako će se to dalje kretati, hoće li postojati i dalje Ninova nagrada. Zatim, šta mislimo o konfliktu Tabašević-Vučković na književnoj sceni? Da. Pošto smo odgovorili na ova dva pitanja, možda nije izgoreg da prokomentarišamo malo i slučaj Ana Miloš ili Miloš K. Ilić. Dosta se o tome govorilo, pa baš mi je bilo važno da podelim svoje mišljenje. I za kraj moramo se osvrnuti i na skorašnji, podjednako važan slučaj, izostanak Steve Grabovca u Utisku nedelje, koji je naglo otkazao svoj dolazak. Šta mislimo o tome, kako komentarišemo, da je to neki politički znak ili ne? Dobro, potrošili smo već dosta vremena na ove stvari, da ne bih snimak trajao predugo, možda bismo mogli da se osvrnemo i na ovogodišnji uži krug za nagradu NIN. Pa, ne bi bilo zgorek. Nadam se da su naši odgovori prosto vam pomogli i eto sad znate naš stav. Bili rečiti, izrazito.
E pa dobro, red je da vam predstavimo konačno i ovogodišnji niži krug. Hoćeš ja? Ne, ja ću. Ok, vreme je da vam predstavimo ovogodišnji uži krug za Ninovu nagradu. Neverovatna ekipa je tu, muška. Srđan... Za basket, spremni su za basket. Za basket, da. Uprava petorka čini je Srđan Srdić i njegov roman Autosekcija, Partizanska knjiga. Zatim roman Vladimira Pištala, Pesma o tri sveta, izdavač Agora. Zatim Ljubomir Koraćević U zemlji Franje Josifa, Kov iz Vršca. I za kraj ostavljamo priču o Vladanu Matijeviću i njegovom romanu Pakrac, koji je između ostalog i dobio Beogradskog pobednika, kao i roman Posle zabave Steva Grabovca, koji je izdao Imprimatur i koji je dobio ovogodišnjeg Nina. Pakrac je izdala Laguna, ako sam zaboravio da pomenem. Sve na mestu. E, kada imamo prvu petorku, red je da predstavimo svakog od ovih učesnika. Nećemo ove godine pričati o knjigama koje smo još pride čitali, postoje tu i neki sukobi interesa, postoje i prosto mogli bismo da pomenemo eventualno 2-3 romana koje smo stigli da pročitamo, ali možda bi bilo poštenije da to ostavimo ili za neku drugu priliku ili za nikad. Ostavimo vama, možda komentarima, da. Ako hoćete da pomenete još neku knjigu. Tako da ovo je ono što se traži od nas i mi ćemo ovo da isporučimo. Sve kolega Živkoviću, sve prvi roman. Sve siromašenje poruda, dragi moji, tokom godine od nas. Da. Tako da volim se. Prvi roman je moj omiljeni žanr. To je moj autofikcija, metafikcija. Ja prosto obožavam. Znači, ovde sada pred nama imamo još jedno delo od naše braće, to moram da kažem. U pitanju je još jedan podzemni gnizavac. Još jedan od kontrahipohondera baserijanskih, još jedan na skribomanska dobra kvalitetna masna priča kako su imali kod Tišme. I imamo Srdića, znači Srđana Srdića i njegovu autosekciju koja predstavlja jedno iskustvo pisanja romana do 200.000, tako beše, do 200.000 karaktera. Sa razmacima. Da, sa razmacima u kratkom vremenskom razdoblju. Srdićan tu predstavlja svoje različite probleme, fascinacije u jednom veoma brzom ritmu. Njegova rečenica je dugačka, za razliku od ostalih romana u kojima su uglavnom kraće rečenice. Stilski mislim da je Srdić, eto odmah to da kažem, nešto afirmativno, najjači, najbolji. Mislim da njegova uopšte odnos prema sintaksi, prema izboru reči, prema prosto metaforama, poređenjima, sve to najraznovrsnije, znaš, u ovom izboru trenutno. Sa te strane bih istakao to kao vrednost njegove knjige. Prosto čitajući njega, na tehničke stvari sam najmanje morao da obraćam pažnje. To mislim da je jedan utisak, znaš. Mislim da on to na jednom mestu i kaže. Hajde, ja ću se navezati na tebe, počni sa ti. Da počnem sad ja, da počnemo 4 puta. Koliko imam karaktera, ili imam 5000 kao i pogovarač. Da, mogu li da prokomentarišem odmah pogovor, koji pominje da je to nekakav unplug Srdića. Da. Iskren da budem, imate predubeđenje uvek kada čitate svaki od ovih romana, naravno ako ste već upoznati sa piscima na bilo koji način, da li ste pročitali jednu ili više knjige ili ste ih upoznali kroz neko javno predstavljanje, kroz društvene mreže. I imao sam neko ubeđenje kako bi ovo trebalo da izgleda i na prvu loptu mi se čak i dopalo, s obzirom da je ovo reč o nekome ko i predaje ili drži radionice kreativnog pisanja, definitivno da Srdić ima taj zanatski kvalitet da isporuči dobru prozu. Ono što mi se učinilo opet kao problematičnim je nešto što je neko primetio i na Goodreadsu. Ovaj put smo imali nešto više vremena pa su se pojavile i kritike na Goodreadsu koje zašto da ne pročitamo, da ne bude da recikliramo. I jedan od komentara je da li potenciranje zanatske strane dovoljno ima snage da nadoknadi priču kao tako. I to je nešto čime se na neki način i bavi ovaj roman, jer uprkos onome što je bila namera Srđana Srdića ovde da uradi, barem ono što je on eksplicitno rekao, ne samo u svom romanu, nego i u nekim intervjuima, gde je hteo da demolira autofikciju i bio isprovociran zapravo nakon sajma brojnim delima autofikcije, prosto je mislio da će ovime što je napisao da napravi nekakav pomak i da iskaže svoj stav povodom toga. Ono što ja što je moje mišljenje da on nije uspeo u tome, nekako je više delovao kao da je on to napisao, taj parodijski
deo se gotovo izgubio, stopio, kao da mi zapravo prisustvujemo nekoj autometa fikciji i njegovom komentaru i njegovom lamentu nad sopstvenom pozicijom u književnom polju. Dakle, to je nešto što mi je prevashodno odnelo roman na, barem tom emotivnom planu, zato što se osjeća konstantno u pozadini ego pisca koji odnosi ovu priču. Jeste, priča nije nova, zanimljivo je da je neko primetio da pre 20 godina se tačno pojavio pisac izdaleka Vladana Matijevića koji je dobio tada Ninovu nagradu i ove priče o pisanju stvarno ih imamo preko glave. Ako je ovo bilo nešto što je isprovocirano trenutnom ili produkcijom unazad 10 godina, mislim da je to moglo da se izvede možda malo i drugačije, ili ako ne, ovaj roman ima neku prođu, nije da mi je bilo teško da ga pročitam, pitko je napisan, ali da li ima domet da se nađe u produkciji 5 izabranih romana za Ninovu nagradu, nisam siguran u to. Mislim da je njegov domet skroman i da kao takav može da bude neka vrsta književne provokacije, ali sam je mnogo više osetio kao piščev lament. Nisam slučajno pomenuo Basaru, zato što protagonista ove knjige, taj pisac koga nam Srdić konstruiše, jeste neko ko je opterećen sobom, svojim bolestima, hipohondrijom, latinskim nazivima tih bolesti, indeksom telesne mase, koji ima, tu je groteska, tu je humor, tu je cinizam. To je nešto što mislim da smo već videli. I u određenim momentima me umara i biva mi dosadno i teško da i dalje čitam delove koji su tipa, hajde da budemo i konkretni, recimo, želeo sam da me ostave na miru, ili će iz mene početi da ispadaju romani reke, sabrana dela, ako stanem i ispružim jednu nogu napred, a drugu iza nje. Znaš, na primjer. Znaš, tako neka konstrukcija fizičko-telesna gde nam se dočarava neka situacija u pisanju, u problematici odnosa piševe poetike. Iznova imamo taj pokušaj da se dramatizuje iskustvo pisanja, da je određeni roman mrtvo rođen, na primjer, ili nešto, ili da je on, mislim da se kaže, nadjapanac, ili, znaš, ono, poetski u samom jeziku, da nam jezik bude junak, da nam situacije u njemu budu zanimljive, ali to je sve u moru nekih, pominje se često Volas, njegovo pisanje, to je light motiv. Yes. I mislim da je taj deo pokušaja da knjiga pronađe snagu van sebe je nešto što, ja sam zaista bio ironičan kad sam rekao da je ovo moj omiljeni žan, to je apsolutno moj najneomiljeniji. Što si sad pokvario? Da, deo, taj deo gde imaš potrebu da snagu priče vučeš van priče same, ti moraš da znaš, eto, produkciju našu poslednjih 10 godina, da bi ti to bilo, ne znam, parodično ili zanimljivo, moraš da znaš Volasa, moraš da znaš Foknera. Jedan od najboljih delova ovde mi bio moment kada se spomene da je Brecht, ne znam, slao za neki časopis u ime, u Manovo ime, neku erotsku poeziju. Ja kao taj eseistički delić mi je zanimljiv, ali... Ali ti je zanimljiv van konteksta. To je neka informacija koju si mogao da pronađeš i na internetu i da ti neko ispriča. U okviru ove celine pitaš se na koji način ona doprinosi ovom romanu. I u redu, ovo je nešto što bismo mogli nazvati antiromanom. To nije uopšte sporno. Mogli bismo ga tako odbraniti. Ali razmišljam prosto šta donosi čitaocu. Mislim da je on dosta uključen u književno polje i da široj čitaočkoj publici ovo ne može da bude dovoljno podsticajno jer ima dosta internog humora. Pre svega, većina likova koji se javljaju ovde, ja ih prepoznajem i znam i ko je brat, ko je i batica, znam i ko je general, znaš i ko je Crni Dača. Ok, Crni Dača je nešto što je obojilo emotivno roman, zatoliko što je ipak okrenuto i neka vrsta omaža Davidu al-Bahariju. I to su možda i najjače deonice upravo zbog toga što postoji nekakva ljudska priča. Ali opet, pitaš se zbog čega je to ubačeno i u nekom trenutku se opet osjećaš loše zato što iako ubaci delove gde se čovjek zastane, onako zamisli se, ima deo kada govori baš da su ga posmatrali kao bolest, a ne kao čoveka. U njemu su videli bolest, a ne čoveka. To je ono, ljudska priča, zastaneš. Da. Ali sa druge strane, osjećaš i kao da je on ima tu neku potrebu da naglasi, kao da je on nekoga bolje poznao od svih drugih, kao da je on izuzet iz te pozicije i ima potrebu da nam to naglasi. Opet pitaš se u tom moru nekakvih refleksija ili citatnosti i referenci,
koja je njihova svrha, osim da odbrani ono zašto je bio napadan za prethodnu svoju prozu. Znači, on hoće opet da nam naglasi to da on neće odustati od definicije, da neće odustati od svoje naklonosti, volasu i tako dalje. Tako da, ne znam šta bih mislio prosto o tome. Ima dobrih delova kada ono što je on hteo da postigne, on uradi uspešno i kada diskretno podvuče neke reference. Kada mu se duh vremena, kada mu se neko javi iz WC šolje. Duh vremena je toliko već viđena stvar, znači... U redu, antropomorfizacija nekog duha vremena, njegovo obraćanje. Ima jedno 3-4 ključne tačke gde on pokušava da naglasi ono što su njemu problematične stvari u našoj savremenoj produkciji, ali zapravo su to stvari koje mu smetaju jer su izrečene povodom njegovog pisanja. Tako da, to je jedan problem. Ovo nije njegova refleksija o stanju naše književnosti, nego o tome šta mu ljudi govore za ono što je on pisao. Razumeš? Zato ego ipak isplivava i postaje mi problematično. Znači, neko tebi kaže, ne znam, ti pišeš ovako, pišeš zatvoreno, ti objašnjaš da, ja to radim zbog toga, toga i toga. Znači, ovo je neka vrsta opravdanja. Da. I jeste. A takođe mislim da je veoma važno za, ja volim neke stvari o metafikciji, da tako kažem, autofikciju možemo tu smestiti, jeste kad krenemo Tristana Šendija, na primjer. Znaš, ti imaš neku vrstu, moraš da bi pisao o pisanju, ako već moraš da pišeš tome, moraš da ne običiš tu situaciju dovoljno dobro da bude zanimljivo, znaš, mora da bude zanimljivo, moraš da imaš kao u Šendiju ceo taj deo, oko nosa, pa veličina nosa, pa problem, pa čovek sa izrazito velikim nosem, pa višestruke, kako da kažem, otelotvorenje, da napriš alegoriju, eto, najjednostavnije, neku zanimljivu, pečatljivu, začudnu stvar, često i tim, da, ispada da hvalim Basaru, ali dobro, hvalit ću ga jednom. Zašto da ne mogu? To je taj deo kad imamo, znaš, imamo, meni taj deo sa Crnim Dačom nije bio toliko upečatljiv kao onaj deo o onom crnogorskom piscu Vukoviću u Kontraendorfinu čak, ili ceo deo oko slikara Stojkovića. Tamo si prosto imao nešto ludo, začudno, što će te vezati za problem pisanja. Tebi će biti, osjetit ćeš dubinski, zašto je pisanje važno, da nije samo nekakva igrarija, znaš, znači, ove demonstracije veštine u jeziku i određene pročitanosti, ali ja osjećam da meni više nije dovoljno da mi neko samo piše na ovaj način nešto blisko toku svesti svojih premišljenja, potrebno mi bukvalno vizuelno, znaš, nešto isprekidano, nešto košmarnije, znaš, nešto... Mislim da je dosta dobro u tom smislu zamisliti, podvući recimo one dobre delove koje guše, na primjer imamo celog tog psa Rundajla, znaš, koji je otelotvorenje tog nekakvog duha koji je zainteresovan, nezainteresovan za ostale, taj pas recimo se pretvara zamišljen, ali nikada preterano, predostrožan i odmeren, istreliran da se pravi mrtav dok ga češkaju, da li si nekada češkala psa koji se pravi mrtav, Ageliki, stvarno mrtav je, zahteva od tebe da ga češkaš i tako to. On je neka vrsta dobre slike za proces pisanja, za autonomiju, za neki slobodan duh pisca, a onda se odjednom on to razreši i kaže, zar sam ovo ja, devojčici, zar mi smo dali mene, stvarnog mene, i zar neće poželjeti da me češkaju. Znaš, odmah probije taj ego, odmah probije taj moment da nam on razreši to što je napravio tu konstrukciju, da bi nam ukazao na taj tok, proces pisanja koji je nama jasan. To hoću da kažem. Meni je negde jasno da AI predstavlja neki problem, da može da piše neke stvari. Meni je jasno koje su moderne teme sada, šta je pomodarstvo, šta je o volasu, možemo čitati u naučnim, na naučnim skupovima. Ništa mi novo ne donosi u tom smislu, osim na trenutke, ovaj roman, iako je napisan umešno, zanatski veoma. Jeste. I ja nemam ni mnogo više tu da dodam, zato što sve što bismo mogli dalje da radimo je da vadimo dobre i loše primere takvog pisanja. Nije loše da nećete izgubiti mnogo vremena čitajući ovaj roman i možete nešto i da dobijete u pogledu upravo te zanatske strane, jer on ima uverljivost pripovedanja, samo je pitanje ono, izlično je to o čemu govori. Mogu da ti kažem da nedostaje taj fiktivni nanos, da stvarno budu junaci
ne autentični, ali malo oslobođeni tog pripovedača koji guši, koji u jednom trenutku se samo otrgne i vidiš tačno kako mu varira emocije, kako mu varira od ironije ka cinizmu kako ide. Mnogo je prijatniji kada je ironičan i kada upakuje stvari. I taj duh vremena, nisam uspio da izgovorim do kraja, kada se obraća iz WC šolje, to je već nekakva slika. To jeste veza i sa američkom tradicijom pisanja, sa Pinchonom, skatologija i cijela taj ideo. Fino. Da, on će ali onda imamo objašnjavanje skatologije, imamo potrebu da kažemo toga, da je to skatologija. I onda je to kao, on ubaci autoironiju, ali autoironija nije dovoljna da se izjednači sa tim ciničnim stavom autora prema sredini u kojoj se nalazi. Znači, osjećaš kao da je on osjeća kao da je prevazišao sredinu svojim pisanjem i da je neshvaćen. A onda upada u kliše neshvaćenog autora. Razumeš, to mi je problematično. A ti sad mogao si da iskoristiš ovo i da kažemo, ok, i mnogi od ovih romana kojima smo pričali, izvući ćemo nekakve, zanimljive niti ideje, sve su one već izrečene, nije rečeno ništa stvarno novo. Ali ovde je bilo nekih boljih mesta, kao što je to, pisati roman na 200.000 karaktera, jeste sindrom današnjeg noba. Šta čini roman? Baviti se tržišnim aspektom romana. Zašto je važno napisati upravo roman, ne zbirku priča? Šta su nje? Znači, to primoravanje, ti rokovi da on isporuči časopisu, tekstu, Volasu. To je nešto što je živo i što možda nije obuhvaćeno u velikoj meri u našoj fikciji i moglo je da se izvede na tom ključu. Ali onda odlazi preširoko, i u toj širini se gubi i postaje opšte mesto mnogih književnih tribina i razgovora i lamenta u medijima. I kao da mu je sve dozvoljeno, on se igra s time da mu je sve dozvoljeno i da ga baš briga, ali dobro, ok, sve ti je dozvoljeno, baš te briga, pokazao si na to, ali šta si nam, znaš, nisi me uzbudio kao čitalac, eto, to je najjednostavnije, to je moj komentar na ovaj roman. Dobro, to je to. Ne bih ja nešto naročito tu produžavao, ako ti imaš još nešto da dodaš. Dobro, onda idemo dalje. U redu. Sledeći roman je roman Vladimira Pištala, Pesma o tri sveta. Ja u ruci imam izdanje Agore, koja je izdavala i prethodne njegove knjige, ali vidim da se desio i nekakav transfer gde Živko ima u ruci izdanje Lagune, tako da Laguna takođe sad objavljuje dela Vladimira Pištala. On je već neko ko je dobio Ninovu nagradu, tako da su postojala i veće očekivanja od njegovog pisanja. Mislim da je on imao više toga da pokaže, dokaže, više očekivanja sam definitivno pristupio tom. Imao sam i neku predrasudu, neke od njih su se ostvarile, potvrdile, neke su me opet i razuverile da je ipak reč o nekome ko treba prosto da piše i ko ima neko zasluženo mesto u našem književnom polju. To nije nešto što mi je do kraja blisko, to nije nešto što ću ja da uzmem da čitam jer je blisko mom senzibilitetu, ali je neosporno da Pištalo ima neki književni kvalitet. Knjiga Pesma o tri sveta nije ostavila negativan utisak na mene, čak mislim da ja svojom ambicijom, temom i pokušajem da napiše jednu odiseju iz ugla žene, znači Penelopa koja prolazi Odisejev put, je nešto što je vredno pomena i što verujem da je moglo da imponuje i žiriju. S te strane, kada sam pročitao, sam pomislio da bi mogao da pobedi, iako naravno da postoje i one politički problemi i odluke da se Vladimir Pištalo nagradi. Takođe, osim što sam rekao grubo koja je tema, i rekao sam da je ambiciozna zato što prati junakinju Ozanu Bolicu, koja iz Perasta prelazi prinudno, to odmah da kažem, put, bukvalno preko tri sveta, čime pratimo junakinju, njeno sazrevanje, njenu spoznaju, njeno razumevanje sebe, sveta u kome živi, različitih religija, različitih pristupa životu, spoznaju. Mislim, tekst je prepun mudrih rečenica, koje u nekom trenutku naravno i zamaraju, ali koje vas ostave zapitanim definitivno. Mislim da je temu obuhvatio dosta dobro i da se u toj ambiciji nije izgubio, da je uspeo da privede knjigu kako treba prosto kraju i da ima nešto i lokalno u tom karakteru koji je dosta opšt u smislu da je to kraj 17. i početak 18. veka, gde se Pištalo trudi da nam svojim, ne toliko referencama, nego poznavanjem
prosto različitih perioda, istorijskih okolnosti, geografije, običaja, etnologije, da nam prenese što više različitim kulturama, posredstvom jednog ženskog lika, gde pripoveda iz prvog lica, što verujem da je svakako značajno. E sad, nisam siguran da li sam uspeo da kontekstualizujem malo ovo i da vam pojasnim o čemu se radi, jer je pitanje, dakle, junakinja koju otimaju i koja živi i u muslimanskom svetu, arapskom, živi i sa indijancima, živi i sa protestantima, i u svemu tome mi imamo nju kao jednu vrstu zapravo ogledala, kako bismo mogli da shvatimo te druge kulture. Imamo i neku vrstu mudre zapitanosti koja problematizuje određene okolnosti, i imamo rezonera. Ono što je tu možda problematično, što je to sve iz prvog lica izvedeno, pa me zanima kako ti to komentariš, jer živ nisam da čujem kako tebi deluje ovaj roman. Da, meni se dopada zamisao romana, dopada mi se to što imamo, eto, kaže se, antikolonijalnu jednu perspektivu, što je tu dočaran i Tunis, dočaran nam je i protestantska Amerika, dakle sklonjeni smo od Evrope i njene vizije, onda opet to nije manje, tu je i Venecija, ali manje je Venecija ili Boka, više Perast, znači trudi se pištol da nam dočara te neke sredine, da one, da indijanci dobiju svoj govor, svoje mesto, tako da te neke stvari su mi se, počet ću od toga što mi se dopalo, jer dopale su mi se neke stvari u ovom romanu, dopalo mi se, ne znam, na primjer, njegovo, ta kritika određenih sredina, na primjer u protestantskoj Americi imamo scenu u kojoj, koji jedan od puritanaca gleda mrave kako se bori, kaže crveni, kaže nam Ozana, crveni i crni mravi su se borili kao Turci i Mlečani, kao Gavranovi i Galebovi, kao Orovi i Zec, kao Englezi i Indijanci, puritanci su se gledali crni, Indijanci su bili crveni. Timoti je bilo muka od tog vrenja, donao je čajnik sa vrelom vodom sa ognjišta, hteo je da opari samo crvene mrave, polio ih je sve. I mislim da je upečatljiva scena ta sa mravima i simbolične, i da imamo dobar taj presek, i negde Ozana shvata da je, postoje slične stvari se dešavaju i u Tunisu, i u Americi, i u Veneciji, i u Perastu. Nema promene suštinski, pored geografske promene, onda ona ima kritičan stav, ima jako svoje ja, njeno ja izrazito jako u Veneciji, u sukobu, ona postepeno biva razočarana u ovog Vicka, koji je njen ujak, da. Da, kapetan koji izneverava, ona na kraju opsuje na njegovom grobu, to je veoma jaka scena. Mislim da je ta njena neka samospoznaja i ta dekonstrukcija postoji u ovom romanu, nešto što je meni važno, to je ta dekonstrukcija istorije kao romantičnog trenutka koji treba samo uzvisiti, i ona će lepo reći kao da pesme ne pevaju o njoj, a pevaju o Vicku, i mislim da je to takođe važno, da je, imamo detalje o njenom odnosu prema njenom telu, prema njenom putovanju, prema tome što on ostaje bez dece, bez muža, to je opet važno. Imamo, dakle, te neke upečatljivu junakinju. Ono što je meni smetalo, mislim da je hajde, vratit ću se na to, reći ću još neke stvari koje su mi dobre. Ćeš ja da se nadožem na ovo, da nastaviš, zato što pričajući o Ozani treba da kažemo da je, kako se eksplicitno kaže pred sam kraj romana, razumevanje je bilo njeno junaštvo. Znači, mi imamo ovu jednu epski zasnovanu priču, ali prateći ženu imamo pokušaj da se zapravo prikaže muški ustrojen svet, viđen očima žene. I sada njeno razumevanje je ono što donosi kvalitet ovom romanu, zato što mi imamo problematizovanje gomile nekakvih vekovnih sukoba koji postoje, upravo zato što nedostaje malko više empatije i razumevanje pozicije drugog. Znači, žena je ovde pozicija drugog i zato postoji nekakva zapitanost. Tu postoji jedan blagi problem u nekoj motivaciji, ako ovaj roman ne pretenduje da bude klasičan, realistični neki roman, on ima tu pikarsku neku više postavku, gde žena svaki put kada se nađe u određenoj situaciji, na kraju postavi to pitanje koje je prilično mudro, ali ne na nivou deteta, nego više nekakvim ili paradoksima ili se služi, ili nekakvim, pa nisu tautologije, ali ono prosto okretanje, jednostavno da bi ono što je pozicija te muške
kao persone koja je u poziciji moći, kako bi mu stavila do znanja da, da svet može da funkcioniše i drugačije po drugačijim pravilima. I tu se onda problematizuje da tu mi imamo različite religije, ali sve počivaju ipak na nekim sličnim vrednostima i da ima mnogo više zajedničkog nego što se u prvi mah čini. Ona je neko koja je otvorena za drugu kulturu, ona kada odlazi pokazuje jednu prijemčivost ženske pozicije, koja kada odlazi u drugu kulturu, muslimansku, koja je nama na taj način daleka i strašna zbog naših istorijskih problema, ona nam više postavlja ona pitanja na nivou Hasanaginice ili Banovića Strahinje, gde ona sada zapravo razume, iako je zatočena. Ona zavoli tog Osmana koga posmatra kao sopstvenog sina. Ona Tahir Beja isto razumeva i pita se da li bi ga razumeo neko drugi. Da. To je jedno važno pitanje. Kada se pita da li bi Vicko razumeo Tahira Beja, i ona kaže jeste, ne bi. Da, ne bi. I da li bi ga razumeo onaj Kasabijanka? Da, bi, kada bi mu platio. Kada bi mu platio. Jeste, i time, to je, time nam govori zapravo kakav je muški svet, a da je ona bila prosto otvorena za to i da iako je zatočena, nije bila gluva za nešto što su pozitivne iskustva takvog sveta. Da, da, i protestantski sredini takođe. Posle se to dešava i u protestantskoj i mi nju stalno imamo. I, da. Ono što mi je recimo sjajno, što je sve to se dešava u nekom možda malo manje od 10 godina, ali je lepo to tempirao Pištalo, i onda se ona vraća i proživljava život još 80 godina. Ona nadživi sve te učesnike i junake koji su mitologizovani kao njen ujak, a o njoj se ne zna ništa. Ona odlazi u zaborav i postoje samo predrasude o njoj kao nekoj usamljenoj ženi, a ona je imala toliko toga da ispriča jer je proputovala ceo svet. Da. I ona ima tu neku vrstu spoznaje koju niko neće dobiti, baš zato što neće biti otvoreni za to da čuju šta ona ima da kaže. Zato nama je ispričana njena priča, ali ono što je deo ovog fiktivnog sveta, u njemu niko neće doći do spoznaje jer niko neće čuti njeno pripovedanje. Da, evo da pročitam neku rečenicu. Turbani su znali da je pobožnost sakriti pobožnost, znali su da se ne sme sve činiti za svrhom i da život traži nesebične, besmislene postupke. Imam recimo scene sa Kamilama takođe, sa Dabrom jednu lepu scenu, imamo scenu u kojoj puritanci pucaju, ne puritanci, američki gusari pucaju u, možda jesu puritanci, nisigurno, pucaju u loš znak galebove, gde vidimo to nasilje. Dakle, doživljeni su, dočarani su, imamo zanimljivo izdvojene scene koje su dobro odabrane. To jesu neki od naročito u tim stranim sredinama, jer Venecija i Francuska, francuski ovi kolonizatori su ironično dočarani i vidi se na čiji strani je Ozanin pripovedački glas, tako da bih to izdvojio kao kvalitete ovog romana. Ono što bih izdvojio ipak kao kritiku i zbog čega mislim da je pesma o tri sveta ima određene ozbiljne probleme i pored vrlina, jeste ta pripovedačka perspektiva, zato što 288, samo da nađem tu stranicu, imamo bukvalno deo u kome se imamo deo u kome se kaže, imamo jedno pismo Jele Bujović Vicku iz Dubrovnika, staro 100 godina, i onda to pismo je dočarano onako dijalekatski, izuzetno upečatljivo. Samo ono što u toj kući pisao si mi u tuđi knjigi da imam pamet, ma je ja imam, samo mi je veležo bilo da mi u druzijim knjigam to pišeš, nek svak zna. Zamislite da se na tom jeziku napisalo ovu povest, niko je ne bi razumeo. E sad, znači, to je taj izbor jezika kojim će biti dočarano određeni istorijski period. U tom smislu Ozana kao neko ko koristi isuviše mnogo izraza koji su, pa tako kaže, može to i uredniku promaklo, koji mi deluju rogobatno u susretu sa arhaičnim izrazima. Konkretno, recimo, kad ona kaže integritet, kamuflaža, stabilno, solistkinja, znači insistira se i na rodno korektnom jeziku, ili onda dijapazon glasa, respektabilno, paroksizam, znaš, i tako neki, pa onda beskrajno, kosmički, non stop, tako, ta jedna perspektiva. Postaje jasno da prvo lice nije prvo lice. Da, postaje jasno prvo lice nije prvo lice. Imamo direktan proboj tog trećeg lica koje se krije iz ovog razmišljenja, a šta bi bilo da je roman bio ovakav? Da je roman bio dijalekatski, onda ga niko ne bi razumeo, ali ovako, ako i dalje
sačuvano njeno prvo lice, meni to deluje neuverljivo. Naročito neuverljivo zato što non stop imamo, brzo se dešava radnje i dešavanje. I onda deluje neuverljivo koliko utisaka ona sakupila, koliko verno se seća Sena, koliko je to puno tih nekih mudrovanja u odnosu na tako davne događaje. Znači, u tom nekom smislu, recimo, takođe, ono što je meni bilo problematično, jeste to razmišljanje gde kaže, Ozana, osmehnula sam se, naš barok je bio epoha praznoslovlja. Naš barok je, ona zna šta je avangarda. Da, razumeš, da, ona ima, i šta je moderno posao. Ona im izuzetno dobar osjećaj o tome šta je to, znaš, glitch art i kako se ide na V-transfer ili, znaš, znači imamo te neke delove gde Ozana baš onako bude, znaš, malo matrix. Sveznajuća. Ili, jeste, ili, ali, pazi ovaj ali samo premožu, moram, ajde, ajde. Samo moram zato što ovaj primer, barok, znaš, razmišljenje o, kao Dragiša Živković u baroku, imamo takođe ovaj deo. Znači, kaže, nasmejao se i oni su sverštovali. Ja sam bila kolonijalna Venecijanka, on je bio kolonijalni Englez. Znaš. ATF. Pa mislim, razumeš? E, da. E sad, ja ću se truditi, verovali ne, trudit ću se koliko god mogu da branim Vladimira Pištala, zato što mislim da će mnogi čitaoci ipak pronaći zadovoljstvo u ovom tekstu i da ove stvari koje mi zameramo, mnogim ljudima neće zasmetati za toliko što smo već poznati po tome ono, da ispiramo mozak showing not telling. Samo što kod ovih pet muških pisaca to više nije telling, to je yelling, to je bukvalno ono dranje iz svih mogućih pora teksta, samo da se kaže što jasnije, da se iskomunicira, da slučajno vi ne zalutate u tumačenju i interpretaciji te slike, da vam se ipak kaže. I to mansplainovanje je toliko prisutno da čak onda i žena postane žena mansplainer zato što je pripoveda muškarac. Da, to se toliko osjeća da oni ne mogu, nema povjerenja u čitalac. Hoće kaže da to treba da prihvatimo totalno kao... Znači, postoje, sad ću da poentiram za kraj. Postoje dve kategorije muških pisaca. Oni koji ne mogu da dobace određeni domet misanja i onda se pravdaju kako, eto, oni su to hteli da to bude ogoljeno, da bude ovako, da bude onako. Znači, to je sve vreme bila njihova namera da izgleda loše. Ne, to je i dalje samo loše. A i imaš ove druge koji sad pravdaju to koliko su oni pametni. Mm-hmm. Ali kako god okreneš, opet je okrenuto sebi i potrebi da se objasni sobstveni proces. Da. Znači, najviše me razočara upravo sam kraj Pištala, koji u nekom trenutku je hteo da objasni nešto što je možda i sam osjećao da je osnovni problem, mm-hmm, s kojim nije uspeo da se izbori u samom tekstu. To kako da opravda što se na taj način pripoveda. Ja sam okej sa tom slabošću da ostane... Sviđa mi se kako je završio sa tim, sa potpunom promenom vremena, znači dijegetičko, imaš vreme dešavanja koje je desetak godina, uh-huh, i gde mi vidimo da ona ubrzano stari, to mi je divan, dedlje. Ona ima 23 godine i već se osjeća kao sopstvena majka, ona ima 26 godina i već se pojavljuju sede, ona nema ni 30 godina, ona se već osjeća kao sopstvena baba, ona je prerano ostarela žena. Uh-huh. Čak moment bezdetstva mi je manje bitan nego to kako te iskustvo troši, brazni. Ona je već proživela tri života. I onda odlazi i onda na recimo desetak ili dvadesetak strana mi imamo ostatak njenog pustog, usamljenog, uh-huh, života, gotovo neke, uh-huh, nekakve Virgine, znaš, kao koja bi opet mogla da bude nekakav motiv važan i za ovu i blizak u ovoj sredini, nekakvoj kulturi koja je tu i blizu Jadrana. Ali uprkos svemu tome, on mora negde to da provuči. Isto kao što joj previše daje za pravo. Bila bi, s jedne strane, zanimljiva pojava da je ona nekakvog aristokratskog porekla i onda ta promena, ako si ti aristokratskog porekla u Perastu, ti si ovde robinja, to nema nikakve veze. Znači, tvoja vrednost ovde ništa ne, uh-huh, znači, mi ovde vrednujemo drugačije. Ali, sa druge strane, ta njena edukacija čini da ona sada daje sebi mnogo za pravo, to jest njoj daje mnogo za pravo da mnogo toga zna. A ona je upravo nama zanimljiva kao neko ko otkriva svet, ko je otvoren za to da otkriva svet, ako ne iznosi zaključke. Uh-huh. I nemoguće je da nakon 3, 5 ili 7 godina ti imaš tu vrstu znanja da donosiš zaključke koji su zaključci 21. veka. Ti nemaš svest o kolonijalno. Reč kolonijalno nije postojala. Da je suzio njenu perspektivu, da je suzio njeno znanje. Znaš, a ne, istorije nam se osmehnula ili tako. Znaš, ona izgleda kao da neko svevideće biće bez
koja može da putuje između, od, da menja svakojake perspektive u određenom vremenu, znaš, a mislim da je ubedljivo dočarao već kao kvar i ono što je uspeo, kvar je ono što je uspeo, a to je da nam dočara njeno iskustvo u susretu sa tim kulturama, njenu posebnost, njenog ja, njen bes, da. Znaš, njen bes... Njen bes je u redu, ali nije da. Smela da ima ironijske opaske. Da. Ironija je privilegija intelektualac, ona ne da. Nastupa kao intelektualac, ona nastupa drugačije, kao, kao osoba ja, da. Koja razumeva, da. Koja ima emociju, koju, koju donosi ovom svetu nešto drugo, nešto što mu je potrebno. Da. I odlična je dokle god postavlja pitanja, ali onog trenutka kada njena pitanja sada već postaju zaključci, tada mi prestaje, da, prestaje da bude zanimljivo. Da. Recimo, super je moment kada imamo ta problemska pitanja koja postoje ne samo u dijalogu, nego i u samoj radnji. Kada je Osman bolestan, kada ona pita Tahnir Beja, da li bi, ona će ga spasiti, ali da li bi on oprostio ako ona uradi sve što može da ga spasi? Znaš, kao, to je sad etička dilema. Jeste, da li jeste. Si ti spreman da odustaneš od sopstvenih uverenja, stavova, ne znam, religijskih nekih obrazaca koje pratiš zarad svog sina? Šta ti je važnije? Jer je to njena, ona će uraditi sve što je potrebno. Da. Ali da li si ti spreman da uradiš sve što je potrebno? Da li bi ti oprostio takve stvari? Znaš, da se u startu nekako ona svojim pitanjima podriva ovaj svet i način dajemo neku koji je dubinu, dajemo nekako, dubinu. Dajemo dubinu. Tako da kao takav mi je značajan i stvarno sam u stanju da progledam kroz prste. Mnogo puta nisam, ali recimo Pištalu mnogo više nego kada smo čitali roman Gorana Petrovića, zato što se tu je postojala upravo ta romantizacija. Ovaj roman ima drugačiju tezu i recimo on se trudi, ti si naveo loše primere, ali sad, kratke rečenice, sažeta poglavlja, mislim da je uspeo donekle da se izbori sa time da nas ne optereti previše svojim znanjem o određenom periodu i o određenom prostoru. Kitnjasto je, da. Ali time što se brže završavaju poglavlja, imam utisak da nam nije objašnjavao, vidiš, ovo je ovako. Da. S tim u vezi, onda su mi samo suvišne oni momenti o tome kako se pravi zlatna boja, kako se pravi... Nisam pronašao opravdanje uopšte za sve delove. Dobro, meni su oni dobro, da. Tebi su se dopali kao, ok, volio bih da čujem šta ti se konkretno eto, dopalo u tome. Jer u samom tom pripovedačkom ima interesantnih deskripcija i mislim da nekako uspe. Samo što na moment bude zatvoren tekst. Da. Time što je on na malom prostoru upotrebio dosta nekih novih reči. Mislim da je tekst bogat je, na nivou rečnika. Jeste, evo, ono, stvarno... Ali nije objašnjavao stvari koje se predstavljaju, barem ne u velikoj meri. Recimo, volio bih da u ovoj kritici ne izmaknem i neka konkretna dobra mesta. Recimo, u lovu, sačem indijanac, lovio je belorepe jelene, pokazuje mi da je svaka odrana koža iznutra drugčija. To je baš dobra rečenica. Svaka odrana koža drugčija. Ili samo... ja volim one kratka poglavlja ovde, kad kaže, naranđasto, digla sam lice prema suncu, zatvorila sam oči, pod kapcijima je bilo naranđasto, 100 godina staro, uvek isto. Znaš, lirski, onako, baš pesnički bude u nekim trenucima, ili ovaj, ono, eto. Samo kratko, kao fusnote dok tražeš. Što više budemo odmicali sa pričom o ovim preostalim pisima, vidjet ćete kako je, tehnički su sve slabiji i slabiji. Znači, vi od Pištala možete da dobijete sjajnu deskripciju. Ima padova, ali ima sjajne deskripcije. Vidiš prosto da ima jedan stepen one običenja koji je poticajan čitavac. Da. I vidiš da je ozbiljno istraživanje. Prosto, istraživanje je veoma ozbiljno. Ono, kada deluje svet pun, to je da mi bila kritika negde za Gorana Petrovića, znaš, da je svet bio plošan, a ovde jeste pun svet. Ima tezu, znači ja sve vreme se vraćam na to žensko pitanje. Mi možemo sada da pričamo da li je to obuhvaćeno dovoljno dobro, ali nekako jasno mi je šta je hteo da ispriča i mislim da je u tome uspeo. E sad možemo da vidimo gde je manje bio uspešan, gde je više bio uspešan, ali imamo taj moment da žena na početku ima svoju vrednost i da je ona prodata, da se ona daje, da se ona prodaje, da ona postaje svesna toga koliko nekome vredi u kojim situaciji, kako se njena pozicija brzo menja, kako svi muškarci u njenom okruženju nju pokušavaju da nauče, kako muškarci pričaju u maksimama, u mudrim mislima, poslovično. Onda ona u jednom trenutku počinje da im odgovara u sličnom maniru, tako što im vraća lopticu i oni uglavnom nemaju odgovor na to.
tu je možda ona previše mudra, ali u redu, morali smo da imamo i njen glas. Tako da... Ne bi to bilo dobro i mnogo bi mi bolje funkcionisalo i bilo bi mi uverljivije da je bilo iz trećeg lica i da je jezik možda bio malo više dijalekatski, a ovako stalno mi je neprijatno jer osjećam leksiku, osjećam mudrovanje, osjećam isuviše, znaš, ali da se, recimo, meni smeta moment kada povratka u Perast. Znači, meni je kraj u nekom smislu slab, jer se tu vidi da smo morali da naučimo što šta o Vicku. Znaš, što šta o njemu. I imamo čitave delove stranice, od jednog gde se njena priča preseca i vidiš svoj istraživanje, svu građu do koje je došao, pištalo da mora da nje pomene. I u tom smislu mi je kraj, kraj mi je antiklimaktičan, recimo, kad kaže... A pritom ti delovi su kao u dijalogu između Zuana i Ozane i baš su neuverljivi, gde vidiš kao, znaš, odjednom neko tako u dijalogu nabraja, njegov brat Andrija bio je nadbiskup, Andrija je bio pisac, ljetopisac crkovnog i skupljač antičkih skulptura, on je krstio Vicka, prevodio je s latinskog na narodni jezik, znaš, imao je hor u zemljotresu 67. To se vidi da je to građa koja direktno progovara i mislim da je u tom smislu mi je žao zašto je ipak, znači roman, meni ovaj roman dobar put prema nekom produktivnijem, dubljem odnosu prema istoriji, u smislu da je početak takve jedne dekonstrukcije, vidiš da se širi, da postoji neka rana u romantizaciji, ali naravno da romantizacija nije do kraja izvedena i to je primetno naročito preko obilja tih, postoji, tih delova koji su bukvalno jedan, da ne čitamo sada sve, ali jesu izveštaj istorijski. I takođe, još jedna stvar koja je meni smetala u romanu jeste jeste povremeno ta izrazito, ta prevelika sentimentalnost. Prevelika sentimentalnost koja se graniči sa patetikom, recimo, kada kažemo smrt, umire jedno junakinje, En je gorela u groznici, izgledala mi je nepribrana, dva sata smo i gazile polu smrznut potok, zastala sam i prišla joj plave, oči su me gledale i zbunila, i onda iza sebe sam osjećala zeve smrti, njena krv u potoku me prestigla, srca malih ptica su mi kucala u grudima, i onda kada isuviše, da, misli da to se previše radi u ovom našem najužem izboru, to je taj pokušaj da se emotivnost dočara tim kratkim rečenicama. I u Pištolovoj knjizi previše ima tih kratkih rečenica, previše nečeg bombastičnog. Imamo, i to je zaista veoma, veoma slabo, imamo bukvalno reč živi u naslovu, tamnim slovima, ogromnim, naš, slovima, još podebljano svetkovina, pa ono, to znate kako ja to mrzim, pa onda svetkovina u prvoj rečenici, ta neka sentimentalnost. I to je opet slično, recimo, Goranu Petroviću. Ja ne znam šta je sa tim manirom ako stanem, dobiću tih naslova. To dosta boji zato što to tekst. Treba, što je u romanu. To kao treba da podsjeti na istorijski roman, na Don Kihota, na Vidakovića, ali mislim da je zaista izlizana stvar. Ili onda imamo recimo taj deo, ako stanem dobit ću kunak u glavu, korak, tačka, pa užas, tačka, pa korak, tri tačke. Znaš, ušla sam u ništavilo, mm-hmm, beskraj, savršeno. Znaš, sve te reči... Ne, izgubio onda, se on na kraju. I onda onaj deo, tada sam umrla, koji refrenično ponavlja na kraju, bude ceo. Znaš, i onda meni je, bilo mi je žao, jer... nismo im dosta dobrih delova ovog romana, jakih delova izdvojili, jednog dubokog uvida, nečeg, da te nešto zapita. To je ono što mi često fali kad čitam neke slabije stvari, da me nešto zapita, da me nešto, znaš, da imam osjećaj da mi je nešto potrebno da stanem i da promišljam, da ne čitam mehanički jer moramo da snimimo klip, znaš. Upravo. I mislim da mi to ovaj roman doneo, ali kao da je se Pištalo borio sa romantizacijom i negde ostao na pola puta u pokušaju da se rve s nekim venecijanskim, eto ima i vampira, pokušaju da se rve s tim vampirom prošlosti, da ga idealizuje ili ne, da bude romantičan ili ne, da bude sentimentalan ili ne. Znaš, to je neki izdatak. Znaš, to je opterećenje znanjem koje, ja kažem, u nekoj meri se izborio, zato što sam ga poredio sa nekim drugim našim piscima. Dobro, druge strane, ne, nije se izborio do kraja. Da. I negde sam sa stavom bio da o ovom romanu kažem više dobrih nego loših stvari, poredeći sa ostatkom ove produkcije, zato što je po svom zahvatu ipak
najviše doneo na planu nekakve ideje i priče. Nije to sada novo, da. Ali nekako se potrudio da umota u fikciju nekakvu ideju, ne samo da nam je podvali. Apsolutno, znači, prosto da. Ima deo gde ona odlazi u indijanski Apsolutno. Svet, gde spoznaje da gubljenje i puštanje gubljenje krvi nije nešto što je tabu, nego je nešto što se predstavlja, o čemu se otvoreno priča. Da. Što znači, on nam nijednom trenutku ne govori menstruacija, ali ti govori da je tako nešto postoji i da se drugačije tretira u drugoj kulturi. Mm-hmm. I to mi je, to su mi fini momenti. I onda to poredi. Da napraviš. I dosta nekakvih rečenica u početku gde on, ali onda na kraju sad idem do onoga što je i meni loš. Znači, kako gledam svoje beleške koje su, koje su hronološki nekako zasnovane, vidiš da ima rečenica koje su pripovedački. Neljubav gore od nepostojanja. Ona sada već donosi nekakve zaključke i sumira svoj život. Pa onda da kaže da je razumevanje bilo njeno junaštvo. Ona sada govori o sebi, govori o sebi. Mm-hmm. A nije mi to potrebno. Pa nije. Onda jezik koji je ostario, pa onda kada govori o narodu koji je zaspao u razum, probudio se u mit. Ali ti nama to već daješ. Ti nama daješ pripovedanjem o tom vicku koji nestaje. To je podsjetilo me na roman Enesa Halilovića. Kao kako se gradi mit o nekakvom razbojniku i junaku i kako će to uvek biti upečatljiviji. To je dobro, onaj zuan kad ga mrzi jedan dan, a drugi dan ga voli, to je odlično. Da, i super mi je njena pozicija kao nekakvog ono, gotovo prokleta avlija, gde ona sluša različite priče. Priča o njemu, to mi je sve super. E, onda sad ovde kada dolazi do svojih zaključaka, već se potpuno izgubilo prvo lice i mi ne dobijamo ono što smo dobijali pre toga iz romana. Onda, ponavljanje nekakvih mesta isto, Don Kihot, zašto je morao da ga pomeni? Od svega moguće, zašto si morao da ubaciš tu rečenicu, da je možda sve to... Jesam li izmislila svoj život kao izvesni gospodin koji se načitao knjiga i obrazi da je vites, pa je sa vrijačkim sudom umesto šlema pošao u svet? Nije mi bio potreban i Dekart. Nije mi bilo potrebno da se upotrebi sve što ti je poznato iz perioda 17. Epoke, 17. Jer zašto smo ubeđeni da su ljudi znali za Dekarta u to vreme? Koji procenat ljudi je znao? Da, zato što si nam dao čoveka tog doba, upečatljivo si nam dočarao, recimo, Timoti, onaj puritanac, on je začaran, on je udubljen u svoj odnos sa Bogom i ne primećuje Ozanu i mogućnost da bude srećan sa njom. Znači, to je čovek tog doba, nije čovek tog doba da neko citira nešto, nego si im dao neko ko živi duhom dubinu vere kakva je bila u tom trenutku. Eto, dočarao si nam ga, ne moraš onda da nam ga objasniš, ne moraš onda da nam ga dokažeš, ne znam, citira Loyolu i zato je on čovek tog doba ili tog trenutka. I u redu, tako je izabrao. Izabrao je da nam kroz replike neke stvari predstavi i jasno je, to su opet, nema trivialnih dijaloga. Mm-hmm. Nema dijaloga koji su životni prokrvljeni na taj način, nego se povremeno nekog desi folklora, nešto, da. Povremeno, ali je sve vrlo, ali je sve zasnovano kulturno, na nekim kulturnim obrascima. Mm-hmm. Znači, sve je vrlo, nekako očistio ga je od svega što bi bili nekakvi fileri, da se nešto događa. Svuda mora da se poentira. Mm-hmm, mm-hmm. E sad, to u nekoj meri zamara, a u nekoj je u redu, zato što je to roman koji može da se čita i ono, 20 strana pa ostavi. Vuče te da čitaš dalje, ali nekako svaka ta epizoda ima nešto što hoće da ti poruči. Kao takav, u redu mi je. Mislim, ne mogu ja sad da tražim kakav bih ja voleo roman da čitam, nego ovo što je on pokušao da uradi, u velikoj meri mislim da je to bilo uspešno, samo prosto eto da je bilo čišćenja i oslobađanje te ogromne građe koje on imao i kojom je pokušao ovaj roman da obuhvati. U nekom trenutku ga je prosto opteretio. Eto. I slažem se da bi duže rečenice povremeno rasteretile upravo tu težinu koju imaju njegova leksika. Teško dok ti ne postane onda isuviše teško i odbaciš ga kao da je sentimentalno i neuverljivo. Znaš, što se dešava, naročito je problem u kulminacijama određenih scena, kad je smrt, kad je rastana, kad je sahrana, tu onda nemamo tu jednostavnost koja je upečatljiva u ovoj knjizi. Jedino što mi je dobro, što objašnjavanje je na nivou, više postoje zaključci i onda mi je malo lakše, to sad pokušavam da sebi objasnim, zašto mi je, ne volim kada mi neko u celom pasusu ili u dva pasusa sada sumira neki događaj, ali
možda mi nekad bude lakše kada određeni junak kaže, eto, jedino belom čoveku treba sat da bi znao da li je gladan. Da, u redu, ne možeš da zamisliš da se svi ti dijalozi odvijaju u jednom životu čoveka, ali u redu, bolje i to nego da mi sada neko popuje i objašnjava određene razine. To je ipak simbolički ključ. I nas ne ubijaju zbog onoga što činimo, već zbog onoga što jesmo. Neću čitati sve primere koje sam ovde podvukao, ali dosta toga dobijate na nivou to za razmišljanje, nešto što bi moglo da se citira nekakve maksime. A to je dobra misla, ali onda će nam je ponoviti tri puta i onda će izgubiti snagu. Znači, da, ali opet ja bih svakako, eto, završio bih sa lepom rečenicom. Neko, more bilo tu i sutra, moj utisak bih završio, more bilo tu i sutra i preko sutra kao moja ruka ili noga. Time bih završio. Da, pa nekom lepom rečenicom, jer ono, doneo mi dosta toga ovaj roman, iako ne mislim da uspeo do kraja kao što je mogao. Okej, sad sve ostalo, sad ja gledam svoje beleške, mislim da bi se ponavljao u velikoj meri, jer mi iskaču ovde i dobri i loši momenti koji su sličnog tipa. Sad sam vidio da je i Ahil i Korneću i tu anegdotu, pa, i da, on da, tu, da. Ne, i kako se zove, Aporiju je morao da izvede. A samo da iz trećeg lica, mislim da bi za mene bi dobio, možda bi iskočio u ovoj konkurenciji, ali ovako ne. Da. U redu. Ima tu i nekih finijih motiva, neki su mi bili manje, neki bolje izvedeni ono sa muvama koje na početku, ali definitivno pada malo roman pri kraju. Očigledno ne se zasitio i se umorio od pokušaja da pripoveda u prvom licu. Kako god, eto, nadam se da će vam ovi utisci pomoći da odlučite da li ovo vredi, nešto... Definitivno vredi pročitati. Mislim da se može dobiti dosta. Mislim da bi mi bilo najlakše da sada... Stvari. Da, baš zato što je nekakav autoritet i što postoje očekivanje. Osjećam da bi mi bilo najlakše da pričam negativno o njemu ako je podbacio. Ali ne mislim da je podbacio, roman ima slabosti, ali je nešto što mislim da je okej da ljudi pročitaju, apsolutno. Tako da, eto. Idemo dalje. Ljubomir Koraćević, U zemlji Franja Josifa, Kov. Obojce imamo. Da, obojce imamo. I odmah ću vam reći, zato što sam želeo da imam ovu knjigu. U času kada se Milošević već nalazi usred ove rečenice, voz ulazi u stanicu. Milošević se nalazi u tom vozu. Tako počinje ova knjiga. Živkoviću, kako ti se čini ova knjiga? Ja, kako ti bi uvalio sad i ti. Odmah. Zato što nema potrebe da prepričavamo, ja ću da kažem, ja bih krenuo više od nekog utiska da je ovo jedno od najprijatnijih iznenađenja i nešto što teško da bih se dočepao ove knjige da nije bilo Užak kruga ni nove nagrade, ko nije prosto, ne samo komercijalan izdavač, nije na taj način prisutan na društvenim mrežama, niti iskače u knjižarama, da bi, baš moraš da pratiš. Ljubomir Koraćević je neko ko je prethodnim romanom isto ušao u uži krug, tako da nije nepoznato lice, meni jeste svakako bio i prijatno me iznenadilo nešto što svako ko zna da smo pravili video i o Berhardu, ne može da ti na neki način ne imponuje proza koja se dosta naslanja na tu neku nemačko-austrijsku školu, dosta zasnovanu na jeziku i u jeziku i na diskursu. Da. I mislim da ideja ovog romana da se ispriča priča kroz jedan, možda i najzatvoreniji roman od svih ovih, kroz jedan dosta na prvi moment suvoparan, gotovo naučnički diskurs i vrlo precizan pripovedanje koje je kao izveštaj na momente je nešto što mi je blisko, što ja volim da čitam, ali ne znam koliko će komunicirati sa širom čitalačkom zajednicom. Eto, roman o čemu je? Da, o putovanju od... Kako prepričati i Berhardov roman? Roman je o putovanju gospodina Miloševića od Budimpešte do zemlje Franje Josipa. Tako bih ga ja prepričao u jednoj rečenici. Ima neku zajedničku tačku sa pesmom o tri sveta, ali opet, apsolutno, sve je drugačije. Sve je drugačije, odmah ću reći... Ima i teme neke zajedničke, ali je opet sve drugačije. Ono što se meni dosta dopalo jeste pripovedanje, zato što imamo jedno stabilno treće lice. Znači, nije jednostavno pisati iz prvog lica da to deluje uverljivo. Mislim, to jeste problem romana iz ovog našeg najužeg izbora i da je tu definitivno Koraćević odlučio za treće lice, za nešto što će mu dati jedan taj odnos prema jeziku, tu mogućnost promene
perspektiva, zato što imamo u ovom romanu više nekih sudbina, imamo glavnog junaka Miloševića, imamo njegovu ženu Julijanu, imamo Špera, oca Špera, sina, i pratimo Galeana. Galeana, da. Znači, ta imena nam odmah ukazuju, ako se imamo Šper Milošević i Matene Grofćano, na taj jedan odnos prema istoriji. Mislim da je to važno i na tu neku vrstu mene podsjetio na Petkovića. To su meni, ako me nešto podsjeti na Basaru, to je loše, ako me nešto podsjeti na Petkovića, to je dobro. Mislim da je ljudima jasno. Tako da, definitivno podsjetilo me na izveštaj o Kugi i na momente gde se on igra sa korišćenjem istorijskih ličnosti kao junaka, ali na jedan, na jedan dobar način, gde su oni puni. Znači, mislim da u ovom smislu oni su ličnosti za sebe, a ta veza sa istorijom negde u pozadini i može da bude humoristična, može da bude inspirativna, ti imaš Špera, znamo svi ko je Šper bio i on i Milošević razgovaraju o arhitekturi, ili tako, odnosno da. Socijalističke arhitekture i modernističke, imamo Galeaca koji je neka vrsta onako humorističnog lika, junaka i odmah, a ništa nije a nije prenaglašeno, znaš, mislim da je to dosta dobro kod Koračevića. Ali razlog zašto je osnovni kvalitet ovog dela je pripovedanje. Ali kada kažem pripovedanje, je odabran manir. Znači, odabran pripovedački manir. Jer junaci jesu puni, ali su i instrumentalizovani na određeni način od strane pripovedača, ali ne pripovedača koji je autorski glas koji želi nešto da ti kaže, nego tom maniru koji mora da upakuje sve u jednu vrlo složenu i zvaničnu leksiku, kojom se na momente vrlo uspešno služi, ne na momente, nego vrlo često uspešno služi i čak proizvodi humoristični efekat. Ali moraš da budeš jako koncentrisan da bi ti bilo duhovito. Što znači, mogu da vam promaknu te situacije. Ima delove gde je čak i eksplicitan, gde on objašnjava postupce svoje junake, gde postoji konstantna ironija. Naročito kada pripoveda i opet imamo muško-ženski odnos. Znači, ovdje imamo više nekakvih odnosa koji nam u ovom pripovedanju počinju ovog trenutka. Otišao mi mislosko. Kako počinje roman? On dobija otkaz. Znači, ovde kod Pištala imamo junakinju koju otimaju, a kod Miloševića opet imamo nekakvo otkrivanje sveta, nekakve spoznaje, nekakav početak, samo što je nekako humorističan čitav taj njegov put i njegovo hodočašće, kako god da ga zamislimo, i odlazak u nekakvu zemlju utopijsku. Sve ono do čega on dolazi je ipak obojeno ironijom, zato što imamo i različite perspektive sa strane koje nam pomažu da se to osvetli bolje. I s tim u vezi, znači, paralelno nam se prikazuje njegova žena koja je Julijana, Julijana koja je u svemu drugačija od njega. Jula. Dobar, ne moraš da im otkrivaš sve. Da. I imamo dva lika koje su me podsjetilo gotovo na Čarobni breg. On se sad nalazi u nekoj poziciji gde imaš Sentebrinija i onog Naftu, gde sad kad postoje tu neki razgovor i postoje razmena različitih filozofskih stanovišta i ideja, koje su po sebi vrlo intrigantni i zanimljivi. Znači, to nije razbacivanje referencama ili Dekartom ili Don Kihotom ili nečima što je već poznato, nego, zašto sam pomenuo Berharda, nego nešto što se gotovo mantranje nekako koje postoji u okviru teksta i koje se ponavlja kao da je rušenje nešto što je između ostalog i stvaranje u današnjem svetu. I mislim da je uspeo jedno dve, tri tačke da pomene koje jesu i goruća pitanja. Jeste, o tome nije govorio, između ostalog je i to. Kako je nasleđe nešto što je vrlo opterećujuće. Jer ti nasleđe i ono što je nasleđe ne omogućava da gradiš, zato što već imaš nešto. Znači, prvo moramo da rušimo, a moramo da odaberemo šta je to što rušimo. I onda imaš njegovu opsesiju da se on bavi prozorima, i onda znači, kao, kakav je to? Tu sad ima eksplicitnost. Kome je potrebna ta komercijalna banka? Ko spoznaje svet pogledom kroz prozor komercijalne banke? A kao, koliko ima tih prozora? Znači, mi imamo pregrš stvari u ovom gradu ili posle u Frankfurtu koji odlazi, koje su nepotrebne. I onda oni odlaze zajedno u Frankfurt da bi videli
znači ne izgradnju, nego da bi videli rušenje zgrade koja je deo Geteovog univerziteta. Uh-huh. Znači Nemci su u stanju da sruše nešto što je vekovima iza bilo, zato što su procenili da bi trebalo to uraditi, da bi nastalo nešto novo. Da bi nastalo nešto novo, moramo se prvo ono i izboriti i razračunati sa tradicijom u nekoj meri i sa svojom prošlošću, sa istorijom. Uh-huh. Da, i ovaj, takođe mislim da je veoma, mislim da je značajno reći da na jednom momentu... Počinje tako što dobio otkaz. Da. To je odlično. To je 21. vek. On dobio otkaz. Ne znam zbog čega je dobio otkaz. To je ta situacija koja te podsjeća malo na romane. Naš, ono... Te teme, ono, imamo ovdje imamo ekologiju, imamo arhitekturu, imamo bioinženjer Julijanu koja ima ruku koja se zove Michelangelo. Da, i onda imamo prosto nešto što je inspirativno, uzbudljivo sada čitati, recimo, odnos prema zavisnosti, ona, Julijana, ima zavisnost od pornografije, onda Milošević jede, ne znam, mlevene orahe, on je vegetarijanac. Na razne načine dočarane probleme savremenog sveta i istovremeno taj odnos prema istoriji koju valja napustiti ili koju valja pokazati, ne da način, mislim da je to dosta dobro u ovoj knjizi, da nije jasno do kraja. I to je problem kada pristupamo istoriji. Ovo na neki način jeste pomalo istorijski roman, ali je tu, na međi, onako je, nije ga lako ni prepričati i zato je zanimljiv, znaš. I onda imamo taj deo... Jako mi teško da ga prepričam. Imamo taj deo u kome treba otići nekuda. I to je baš dobro dočarano. Imamo dvorište, imamo vazduh, imamo pustinju, imamo na kraju led. I mislim da to imamo ovog pilota Gerharda Špera, koji, da li on pilot, čini mi se da jeste, ali u nekom trenutku on pleše sa devojkom i onda je to dosta dobro dočaran. Dok je plesao sa tom devojkom, bio je spreman da završi u grmlju, u pustinji ili pak nekod gore na nebu, ispod kog su po plažama gorele vatre. I to je to pitanje. Gde je sada mesto za čoveka? Znaš, i taj ples kao antigravitacijski, to je jedan uzbudljiv odnos prema kretanju i zanimljiv ugao posmatranja. Mislim da Koračević ima zanimljiv ugao posmatranja i on će izdvojiti interesantan detalj. Recimo, kad si rekao ovo rušenje, znači, meni je ono, toliko mi je drago kada me nešto iznenadi, kada me nešto očudi. Znaš, ima na primjer moment u kome oni njemu u trenutku rušenja donose fotografije nečega što je već srušeno, a onda on vidi fotografije toga što je srušeno. Znači, studenti donose, unutra su fotografije kule odeljenja za obrazovanje, lifta, u njoj grafita koje su studenti ispisivali po unutrašnjim zidovima. I onda nešto ide na nemačkom i onda tako tamo stoji. A sve to već nekoliko trenutaka nije više postoja. Čovjek gleda nešto što je srušeno već nekoliko trenutaka. I taj zanimljiv moment, kao da je duhovan, baš je duhovan. Yes. Znaš, i mislim da on to super pokazuje. Još nešto mi se mnogo svidlo kod Koračića. On ne prevodi citate sa nemačkog. Ne prevodi. Da. Znači, konačno, evo ga. Ne mora, imamo taj neki osjećaj, nešto ćeš prepoznati, nešto nećeš, ali biće ti uverljivo. Neće ti neko rukom napisati, evo, vidiš što ti je to, 1+1, znaš. Mislim. Zato što mu nije bitno da razumete svaku referencu i sve što je on pokušavao da pokaže. Mislim da je dovoljno, to je sad ono što smo pričali za prethodni roman, dovoljno je dinamično, dovoljno se toga dešava, dovoljno toga je pružio da ne moraš da se opterećuješ i ne dalje. Ali zapravo, najveće bogatstvo tog teksta kad mu se iznova vratiš. Mm-hmm. Jer ovo je knjiga koju sam pročitao dva puta. I na drugo čitanje stvari koje sam podvlačio su mi se otvarale dalje i dalje. Jer je uzbuđenje, to sam navodio kada smo govorili o Bernhardu, da postoji jedan deo kada ga pročitaš prvi put, ti si osvojen tim pripovedanjem, ti se sad malo mučiš da se probiješ kroz taj stil i toliko se tome daješ da se ne baviš sadržajem i onime šta je on rekao. A ovde mi se desilo slično, meni sad sve to uzbudljivo i čitam i onda kreneš da razmišljaš, čekaj, mi sad imamo dve pozicije. Mi imamo Miloševića, kako nam je predstavljen Milošević? Predstavljen nam je kao lik koji pokušava da dođe do nekakvog saznanja, koji prati nekakvog ovog Špera, koji komunicira sa ljudima, koji pokušava da dođe do onoga šta je pre iskustva. Njega su roditelji pravili u trenutku kada je njegov otac razmišljao o tome da li nešto prethodi iskustvu ili kao kako dođi do neke svesti. Znači, imao je nekakva dubokovna razmišljanja filozofska i to je ono što je on nasledio. A njegova žena je sva u telu i sve spoznaje kroz telo i zapravo nam rekreiraju jednu posthumanu situaciju. Ona zapravo ostaje bez ruke tako što je udari voz u pokretu.
i onda stavlja bioničku ruku koja služi neko vreme, ali onda dolazi, uzima novu ruku jer je prisustvuje nekakvom ponude joj prosto u okviru izdraživanja da ona nosi ruku koja se zove Michelangelo. I ti sad kao krećeš da razmišljaš, ok, kak je sad ovo ima veze sa istorijom umetnosti, ovamo, namo, i onda shvatiš da ta ruka, njena suština postaje njeno pojačano uživanje. I da je cela njena priča i veliki deo ovog romana, između ostalog i progovaranje o zatomljenoj seksualnosti i uživanju kod žene. Jer ima ceo jedan deo koji je posvećen Freudu i o tome kako on tumači ženu. I čuo sam neki komentar potpuno sumanut, kao da se spočitava nešto što ovaj tekst zapravo nije. Jer mi sve vreme imamo tu ironičnu poziciju, ali je ironija najmanje prisutna kada se govori o Julijani. Julijana na neki jako čudan način, kao neko koji je zapravo zavisnik od gledanja pornografije, ispada u pravu. Jer on kad odlazi na sever, mi imamo filozofiju masturbacione mehanistike ili šta god sad, ali ispostavlja se da je njena teorija, kao Cartman u South Parku, da, kad izađe sa nekom tačno, teorijom, da. I na kraju ta teorija tačna, ono što je najmanje, to je ono što nam daje Koraćević. Nema potrebu, kao što je sada pisalo, da ti naglasi ta tu neku priču koja je koliko toliko i opšta i o kojoj se priča unazad 10 godina, on to radi mnogo diskretnije i mnogo zatvorenije i uzbudljivije. Gde ti nisi načisto koji je njegov stav, a opet mora da ti bude barem jasno negde u podsvesti kako se on igra s njim. Znači, Michelangelo ruka kojom se ona zadovoljava. On ima problem s time, osjeća se nesigurno. Ona u njemu vidi salčiće iznad kukova. I slušaj, ona vidi salčiće iza njegovih kukova i nama postaje jasno da je on trom, da on nimalo nije u telu. Da on sve pokušava kognitivno da spozna i da se bavi stvarima koje su mimo njegove mogućnosti saznanja. A onda ona kada posmatra i tog špera, ona i kod njega vidi neki stomak koji ima dečiji pupak. On bukvalno, oni postaju infantilni u njenim očima. Jer ona sve posmatra zapravo kroz neku, imamo kroz drugačiju vizuru. I kod nje imamo možda četvrtina ili petina teksta je ta njena vizura. Ali je dovoljno da nam naglasi ipak i pripovedačev odnos prema ustrojstvu. Jer je u pitanju njegovo putovanje, ali u nekom trenutku, jer je to već početak, ti misliš da će to biti paralelno. Njen put, njegov put. Ali se onda više... I onda šper, pilot, treća mogućnost kretanja. Treća mogućnost. Jeste. Izvini, pročitao sam namerno prvu rečenicu. On ulazi na pola... pročitaću je ponovo. Tekst je prepun toga, sigurno nećemo stići sve da tumačimo, a ja bi se rado vratio i treći put, jer postoje neke reference. U času kada se Milošević već nalazi usred ove rečenice, voz ulazi u stanicu. Ulazak voza u stanicu je prvi film, kao dokumentar. Film je mnogo važna tačka ove knjige, jer ne samo da postoje reference, postoje neka razmatranja, film je oružje. Film se samerava prema književnosti u smislu čiji domet je veći i čiji značaj je veći. Pa onda taj voz koji pominje je važan jer time počinje i njena priča, jer nju udara voz u pokretu. On jako dobro uvezuje sve te motive i vidite da je svaka rečenica na svom mestu. I maestralan je u deskripcijama. Jeste. Toliko su one običajne, da baš je doneo nešto novo. Ja sam baš hteo da pročitam jednu koja naglašava taj ekološki deo, jer ono, mi smo malo spomenuli da je to kao naučno, mehanicističko, znaš, kao, ali ima lirskih delova, ima delova koji su veoma, ono što on primećuje, to je super, recimo, imamo na jednom momentu kad kaže miris, imamo, ne znam, miris Coca-Cola u određenoj flaši, imamo guzni znoj kada se opisuje seks, imamo više takih mesta gde ti vidiš koliko je percepcija dobra i koliko u toj deskripciji će on izdvojiti nešto što će biti i pesnički i karakteristično, što će nam pokrenuti imaginaciju. Ono što sam ja takođe hteo da podvučem jeste taj moment spajanja, imamo čoveka sa neživim, sa mehaničkim, ali imamo spajanje čoveka sa životinjama, i tu je dobar ovaj opis Špera kojeg vidi Julijana. Vrlo brzo potom Julijana bi utvrdila u času kada bi Šper pred njom svukao odeću za sebe da Šper nema košu.
meso bi mu bilo kao kod ljuskara, ljuskaca, bledo, ljubičasto crveno, širio bi kisel, je opet nekakav miris, samo bi žute pege ukazivala na jedinstvo lice i tela na kome vise gojazne grudi i nadute sise. Znači, deskripcija precizna sa zanimljivo uočenim detaljima i to je dobar kvalitet Koraćevića koji gleda da čoveka spoji sa prirodom i da ga odvuče iz... Samo deskripcija pa ti nastavi. Da. Doba je dana kada se ne može razlikovati zora od sumraka, voda od vazduha, niti zemlja od vode. Obalom jezera protrčava konj koji zemlju dodiruje najpre jednom nogom, zatim sa tri, pa sa dve i opet jednom. Površina vode nije mirna, pa talasi spiraju obalu kraj vode u kojoj žive razna bića koja nisu ribe, ali koja vodu osjećaju kao svoju životnu sredinu. Zumeš kao... Ovo je nešto najbliže konvencionalnoj deskripciji, koja je savršeno neobičena, jer je nešto što nisi pročitao. Jednostavno zapitate. Dovoljan opis konja, prvo jednom, pa sa tri. Znači, jer im imamo pogled, ti kada gledaš konja, vidiš ga tako. Jer to je ono problem svake jalove deskripcije u našoj književnosti, je što je nezamisliva. Ja ovo mogu, ja ovu sliku vidim. I onda ide dodatno neobičavanje na nivou simboličke slike. Bića koja žive, a ne pripadaju tom svetu, ali ga osjećaju kao svom. Sve u jednom pasu. Sve u jednom pasu. Ovo je samo ono, vrlo odlično. Da, odlično, odličan pasus. I, i zapitate, zamislite o neobičiti, budete nekako naivna, budete prvobitna situacija, a neko ti je opisao konja. Mislim, mene si stvarno zapitao sada i tim čitanjem. Recimo, kaže, Milošević bi onda da bude kamen, životinja, biljka, dok tone u san, osjeća da ostaje bez pribežišta, bez oslonca. Brušava se poput santi leda u more, na severu ledenoj pustinji. To je taj neki krajni korak preobražaja čoveka u nekoj vrsti spajanja, proteinskog spajanja te sile, materije koje postaje jedno, i ta neka duhovnost postoji u ovoj knjizi. Postoji duhovnost, postoji pokušaj da se nešto konstruiše. Znači, nije cinizam samo. Nije samo cinizam nikako. To je ali važno. Zato što se potrudio da ta filozofija ne bude nečija. Da. Nije on uzeo i nešto, i to se sada akumuliralo, i on ne. Svaki junak ima svoju i svaka je iščašena na svoj način. I svi su deo tog poretka koji je u svakoj, mislim, sve vreme je iščašen i drugačiji. Svi junaci su ti podjednako zanimljivi i ludi na svoj način. I zato, kada govori, ne znam, o pornografiji, imaš junaka koji govori, ne, pornografija je u redu zato što je potrebno ne samo želeti, nego i da postoji želja, da se produkuje želja. I sad gledaš, čekaj, čitava priča sa kapitalizmom je zapravo kolonizacija želje i to da ti ne dozvoljava da ti poželiš nešto svoje. A on sada nešto što je najviše konzumeristička stvar, što su kao pornići, izlači iz toga pozitivnu filozofiju. To je ipak na misaonom planu nešto što je zanimljivo zato što je igrivo. Zato što kao zastaneš, kao čekaj, vidimo da li ima ovde nečega. On ne pokušava da ti servira nešto. Jer da je bilo kontra, bilo bi serviranje i već bi bilo opšta priča o konzumerizmu. Ona jeste prisutna u nekom nivou, ali u onom kontra. Ona je ta. Ti bi očekivao da muškarac je taj koji je masturbator. Ne. Žena masturbira, on se osjeća ugroženim. On je slab. Da. Sve vreme. Zato što se on sada ne može da odgovori na zahteve i na ono što je potrebno. Njihov odnos je dinamičan. Osjeća se i mržnja, i ljubav, i promene, i depresija. Mislim da je... I ima još jedan muško-ženski odnos. Da. Između, kako beše, Špera i Regine, je li tako? Znači, roditelji ovog mlađeg Špera, u nekom trenutku i oni imaju, čisto da se naglasi prosto ta razlika. Da, postoji razlika. Da je produbljena tema. Da. Mislim da je oduhovio je temu arhitekture. To treba podvući još jednom. I postaje i ona organska. Kamen postoje organski i meni je to lep trenutak u kome oni razmišljaju o kućama, način na koji se kuća pomeri i kaže se u jednom trenutku, tada bi dobili kuću koja bi baš kao da je brod mogla zaista da se seli. Znaš, i to je jaka slika. Ili recimo kada razmišljaju o gde trebaju da se postave kuće, kada Galeaco hvali Miloševiće smešta i kaže kuću u južnim krajima,
koji pod udarom sunca trpe od vrućine moraju biti otvoreniji i okrenute prema severu i severoistoku, dok kuće na severu ne bi trebalo da stoje na otvorenom, već okrenute prema toplim stranama sveta. I ti možeš da osjetiš, da vidiš to sunce, strane sveta, kuće, lako je zamislivo i istovremeno duboko i postakne te na dublje razmišljanje o arhitekturi kao nečemu što nije mrtvo, što ima dodir sa prirodom i sa čovekom i što može da ti znači. Što može da ti znači, a ne samo da gledaš. Znaš, ima on deo o temeljima jedan gde govori, o šljunku, o pesku. I ti delovi u arhitekturi su bili oneobičeni, jednostavni, opet, znaš, jači. Zato što nije samo da, ne ono kao daje i lice i naličje stvari. Uglavnom daje naličje. Uglavnom ti daje tu neku perspektivu koja ti beži. Da. Jer, zato sam i pomenuo ove različite filozofske neke postavke na kojima se insistira. I onda u nekom trenutku imamo moment istraživanja, umnožavanje krvnih zrnaca, ali zbog čega? Da bi bila veća prokrvljenost mozga, da bi čovek imao duže svest, ali zbog nekakvih vojnika i pilota koji su na frontu, da onog trenutka kada izgube mnogo krvi, da bi im duže zadržali svest. Da. Znači, ti kada pogledaš zbog čega, kao i svaki izum čovečanstva koji može da bude izokrenut i upotrebljen za nešto što ili pre svega nije važno za pravi istinski progres, nego je takođe i duboko pogrešno. Dinamit. Tog tipa. I on svaki put to naglašao. Ili uzme nešto što ima negativan predznak i onda ga predstavi kako bi izgledalo pozitivno ili obrnuto. Nešto što a priori uzimamo kao pozitivno, ti pokaže kakve može implikacije. Ili prosto nikada ne vodi ovom didaktično. Kad kažem nikad, uglavnom ne vode te stvari koje su filozofske. Didaktičan je isključivo u jeziku. I jedino je didaktičan je kada ne može da pobegne od utice. Znači, to bi bila neka mana. Ajde. Kada navodi Pitagorejce pa razmatra na straniti celu njihovu teoriju, gotovo da je prepričava, ili kada govori, o Elfride Jelinek. I onda on ide, vidiš da ne može, ili o Freudu, vidiš da ne može, u nekom trenutku malo ga literatura guši ga sve to što je pročito, ali ne da uguši sasvim stvar. Oprostivo je zato što je moćan. A dobro, mislim. A šta mislim po tim? Njegov junak čita Žitije znameniti izografa Neymara i Dijaka. I kao, to ti je super, dobro mi je da ne čita nešto što je nekako ti se uklapa u profil junaka. Uklapa se u profil tog čoveka koji je hodočasnik, koji se kreće iz pustinje do leda, koji je dvorište. Znači, to je baš super, taj odnos prema prostoru. Kao da si u nekom snu pomalo kad čitaš. Ti si imao jedan san u školi, kad si mi pričao o tvojim snovima, često prelaziš iz jednog u drugi prostor. Ima nečeg od toga u ovoj knjizi. Upravo. Ima, i to je baš super. I onda taj srednjevekovni momenat sa tim žitima i uopšte gde sve je povezano, gde se lako ide iz, ne lako, gde se može ići iz fizičkog u duhovni svet, a to jeste i taj pilotski momenat, i baš dobro u ovoj. Evo, pogledajte ti kakvu mapu mi imamo isto na početku. Znači, ova mapa je u suštini srednjevekovna. Znači, u svojoj suštini, načinu na koji je dočarana perspektiva. Znači, tako da to hoću da kažem, to mi je dosta važno i mislim da je takođe važan i ta rečenica kada kaže jedno od zaključnika, Hag nestaje pod vodom. Hag nestaje pod vodom, to je vrhunska rečenica. Znači, taj odnos prema istoriji i koji se rešava ako uspemo da je pročistimo. Da odemo, da nađemo utočište makar i tamo u severu i ledu. Ali Julijana je aktivna junakinja koja se spoznaje, a on je pasivac, stromi, koji kaže, završio je još nesvršena prava, ali odatle mu je ostalo ta, ne mistifikacija, nego kako je kaže, sprečavanje te bujice u sebi nekakvim zaobilaznim govorom. A to je zapravo ceo roman. Vi, kada naučite da se probijate kroz ovaj tekst, jasno vam je da gomila stvari koje možda mogu budu saopštene jednom sintagmom su ispričane kroz dve rečenice, ali vrlo brižljivo. Pazite sad ovo. Zahvaljujući sopstvenom građevinskom iskustvu, Svetislav je uspeo onda da na Miloševićevo ime pribavi odgovarajuće stručne preporuke koje su mu bile neophodne, ne bi li se pozicionirao na tržištu rada. Zahvaljujući njima, Milošević je najpre konkurisao, a nedugo potom počeo i da radi kod Špera. Bukvalno on govori kako mu je sređen posao, ali ovo je blag primer u nekom momentu kao zapošljavanje preko veze i sređivanje preporuka,
je prikazano upravo kroz taj jedan diskurs koji je specifičan i koji sve vreme okoliša jer je kao nekakav izveštaj. U nekoj meri je i kao, pošto koristi potencijal i mislim da, da je uspeo da dobro iskoristi potencijal potencijala, da izgleda kao neki šahovski mozak koji razmatra kako bi ovaj, kakav bi ovaj pokret doveo do promaka. Da. Kada bi u ovom trenutku ovo što večeram bio doručak, dešavalo bi se to i to. Da, kada bih ja sada utisak, rekao svojoj ženi, onda bi mi se roditelji bi mi zvali, rekli bi mi to i to. Mm-hmm. Što znači ta radnja se nije desila, on već zna kako bi to izgledalo i zato i ne pravi, zato nije aktivan subjekt. Mm-hmm. Jer on je sav u mozgu sam i sve radnje se već dešavaju, da. Zato što on zna šta će se desiti da. I naglašava se stalno njegova ta kognicija i koliko je on zatvoren u mozgu. Kaže, bicikl je gurao uzbrdo, znači on nije, neće da se znoji, neće da se umara, on postoji nešto čime, što bi mogao da vozi, što bi mogao da mu olakša kretanje, ali ne, on ga gura uzbrdo i zamišlja kada ga odgura kako će da se spusti nizbrdo i da ne pedala i da blago pritiska kočnicu. Znači, ti opisi su mi sjajni. Uh-huh. E, neki delovi su mi malo eksplicitniji i to je što sam navio, što su mnogo više u jeziku i zatvoreni u diskurs i taj diskurs ih oneobičava, ali tu vidiš neku vrlo jasnu i konkretnu angažovanost kod njega koja je prisutna, recimo, kad govori o Regini i Gerhardu Šperu. Užasava se zato zbog činjenice da u sopstvenoj utrobi već nosi dete. Ispituje onda mogućnost abortusa, istražujući čak i tradicionalne načine namernog pobacivanja u nemačkoj narodnoj kulturi, sve do vremena u kojem se po Engelsu u 10. veku stanovnici današnjeg Berlina još uvek jeli ljude. Istražuje i savremena pitanja o moralnom i pravnom statusu abortusa, ali i o etici zdravstvene zaštite majke i fetusa. Svoje ponašanje i navike potpuno pritom prilagođava aktuelnoj prenatalnoj dijagnostici i akušarsko-ginekološkoj praksi zapadne Nemačke. Ovde je sad već transparentnije nekako šta hoće da kaže i šta je taj problem. I on se bavi koja su prava muškarca, koje su prava žene, gde postoji ta tačka interferencije, gde postoji sukob, šta on smatra problematično, šta ne. Negde je to simpatično jer je na nivou jedne rečenice, kada, ne znam, zaboravio sam kako je nazvao nešto, kako ginekološki turizam ili nešto tako, na nivou jedne sintagme, ali ovde je recimo eksplicitniji, a nije na nivou slike. Uh-huh, uh-huh. Tako da, ajde recimo da su mi to slabije mesta kod njega. Da, meni je kraj slabiji u tom nekom smislu. Moment, mislim da nije dok uspela dobro da reši trenutak ulaska i doživlje u samoj zemlji Franje Josipa. Zašto? Zato što se tu uvodi ovaj doktor Mušakođi, koji će početi da bude neka vrsta rezonera i objašnjavaće puno. Imaćemo delove, doktor Mušakođi je saglasan, pa napominje da je mogućnost da usled globalnog zagrevanja dođe do situacije u kojoj more ostaje nezaleđeno, sasvim realno. U tom slučaju, kaže, polarni medvedi bi ostali zarobljeni na pojedinim ostrvima gde nestaje hrane, itd. I ti vidiš da je to, eto, sad će taj ekološki manifest doći do izražaja, doći će fascinacija zemlju Franje Josipa, kao što smo videli da dolazi to. A ako volite svoju građu, uzdržite se na samom kraju, da. Kada treba da tu, da ne ubacite na kraju sve što ste istraživali, sve što vam je bilo važno. Jer mislim da je to, eto, jedina mana koja bi meni bila, jeste to što imamo i one momente Miloševićevog preobražaja, naš preobražaja u neku vrstu zveri, imamo odnos kao posmatrača, imamo kako evo on vidi Milošić Mušakođija kao četvoronošca, jer će se ovaj pomagati rukama dok bude hodao kod sneg, na bratu njegove glavi vidjet će kako izrastaju zečije uši. Znači imamo, znaš, šta će se desiti sa čovekom i šta će se desiti sa prirodom. More koje je zalivalo to kamenje, pretvaralo ga je u Miloševićevom oku, u meso, u skelet i žile. I ta jedna vrsta, mislim da je mogao finalni deo da bude samo 2-3 rečenice. Taj deo. I da tu mi jedino roman pada i pored ovih kvaliteta koje smo pomenuli. Se pitaš zašto se roman zove U zemlji Franje Josipa? Pitao sam se, da, dok ne mi je... S obzirom na to kako se završava i da završetak ipak ne ispunjava koliko sam želeo, onda mi naslov ne leži. Uh-huh. Meni lično.
Dobro, da. Okay, pa ne, jasno mi je šta je negde hteo da postigne, ali je kraj, kao što si rekao ovde, antiklimaks, kao da mi je tu još nešto falilo. Pa jeste i ovde, da se malko, ne da se poentira, ali da se naglasiš šta je u toj... Jer on u nekom trenutku objašnjava šta je taj led, kao kako stane vreme. Pa na više mesta objašnjava svakako, ali dobro, ne bih sa time da završim ono. Ovo sad već što ću reći će možda biti i učitavanje, kao neki moj konačni zaključak, ali mislim da je to važno za knjige koje su nam se dopale, a meni se jeste, dopala mi se knjiga Ljubomira Koračevića U zemlji Franje Josipa, taj moment da šta nam ostaje od istorije i od istorijskih ličnosti, to su neke vrste, oni se pretvaraju senke i nešto što nosimo sa sobom pomalo. Znači, ja mislim da i ti i ja i neki zapravo arhitekte ili građevinski inženjer ili šta god, jeste pomalo Milošević, on nosi njegovo nasleđe u sebi, to je jedna mistična stvar. Ja sam imao taj utisak da ne, mi ne dobijamo istorijske ličnosti kao plakate, kao etikete, kao, znaš, lako ćemo mi shvatiti šta i ko bio u istoriji, ne, mi ih nosimo bukvalno kao još neka prezimena. Možemo se prezivati Isilović, Živković, ali uz nas idu još toliki ljudi koji nam se učitavaju identitet. Mislim da nam ova knjiga to pokazuje, da razumevanje nas nije odvojeno nikada do kraja od tih istorijskih ličnosti koji su nekakvi talozi na nama kao pojedincima i na nama kao društvu. I pokušavamo da ih odvedemo u tu zemlju, pa da vidimo. Znaš, tragamo, ova knjiga traga za Epifanijom, traga za utopijom. Znaš, i to je hrabro. I čitajte imena. Mislim, ali zemlja Franje Josipa, tvrdila bi i dalje dosledno, jedan deo tih potencijala, izvesno je da bi ga policajac naknadno pametan savjetovao da u buduće potraži stručnu pomoć za svoju suprugu i za sebe. Znači, on već pretpostavlja kako bi nešto izgledalo, kada bi se on požalio na to što ga, što postoji strah zbog te ruke, zbog Michelangela, on ima strah od svoje žene. Ali tvrdila bi i dalje dosledno da bol koju, bilo koji bol u ženskom telu nastaje uvek noću, a Milošević kao da je Toma, ne bi joj verovao u to. Znači, sa svih strana postoje onako mogućnosti da se tumači. Možda bi to bilo i preterano učitavanje, pa onda neću to da radim, ali se zadržite malo duže na tim rečenicama ili pročitajte tekst dva puta, probite ste jer vredi, mislim da vredi prosto da... Pazite, imate Špera i Miloševića na team buildingu. Da, znači... Koji idu svi zajedno u zemlju Franje Josipa. Znači, dobro je zasnovan roman i daje nešto i što je, ajde da kažeš, i individualno i opšte, bavi se i ovim aktuelnim pitanjima i pozicije muškog i ženskog identiteta, a i šire je zasnovana priča na nivou istorije. Tako da je ipak tema možda i najambiciozniji, a na vrlo malom prostoru, znači na 120 strana je uspeo da dosta toga izvede. I ono što si ti rekao, postoji, ti si osjetio potrebu da se vratiš, a vidiš da nama tek neke stvari sada u razgovoru bivaju smešne ili zanimljive. I to je naznaka ono kad ti neko nešto ne nacrta, nego ti da doživiš, se zagledaš u to i onda poznaješ usput u pogledu. Da. Nastavimo dalje. Nastavljamo, sada pričamo... Posle ovog divnog razgovora o Koračeviću, došli smo do samog finala gde ćemo govoriti o Beogradskom pobedniku i o Ninovom pobedniku. Izvoli, Živkoviću. Po običaju, valjam ti kosku da započneš razgovor. To je uvijek bilo kumovski, kod Srba. Kumovski. Ja mislim da bi se to svidelo i Matijeviću. Da. Govorimo o Vladanu Matijeviću i njegovom romanu Pakrac, dakle, koji je osvojio nagradu Beogradski pobednik. Ukratko, zasluženo. U ovom romanu radi se o iskustvima traumatizovanog ratnog veterana i zločinima koje on čini duž bulevara. Eto, imamo jednu panoramu Beograda, naše savremene života, političke scene, imamo proteste, imamo migrante, imamo žutu štampu, imamo atmosferu pijace, javnih WC-a, dakle neki pokušaj da se crna hronika oživi, dočara u jednom apsurdnom svetu kroz vizuru jednog pripovedača koji je decentriran, koji je raslojen, koji razgovara sa svojim imaginarnim
dvojnikom Pepijem i pripovedača koji je bio u ratu i koji je učestvovao u ratnim zločinima u Pakracu, i negde ideja, mislim da je bila, da se poveže ta traumatična prošlost i traumatična sadašnjost i da se pokaže da tu postoji jedan znak jednakosti i da te neke stvari iz prošlosti nisu rešene. To je sam dobro uveo, koliko sam mogao, da. Mislim, da. Uspeo si da ispričaš priču bez bilo kakvog predznaka pozitivnog ili negativnog, da to bude onako činjenično zasnovano. Ovo je ono što može da se kaže o ovom romanu. Između ostalog, potrudit ću se da nastavim, to traumatična sećanja su trostruka, jer s jedne strane imamo odnos prema porodici, odnosno prema roditeljima, koji su, isto nisu bili sjajni prema glavnom junaku, koji je, možemo kažemo, bio u odnosu zanemaren. Uh-huh. Produkt roditelja koji su ga zanemarivali, trpeo je, ne znam, porodično nasilje. Takođe imamo jedan odnos sa ženom, koja isto povremeno prolazi, koju otkrivamo kroz roman da je i tu ima komplikovanu situaciju, i imamo, znači, Pakrac i ratnu situaciju. Tako da sve te traume su se skupile i stvorile tog imaginarnog dvojnika. Da, sad si ti dvojnik. Pepi, da. Dvojnik. Da, sada kako prebacujemo lopticu jedan drugom, sada Ajde ne i dalje da pričamo o stvarima koje ovaj roman radi. Okay, takođe, ovaj roman nam na početku kaže kako će pripovedati. Mm-hmm. Tako što nam kaže da je on, kao i svi zapravo u Srbiji, opterećen politikom, crnim hronikama i parolama. Uh-huh. Tako da pripovedanje teče vrlo uravnoteženo, uh-huh, nećemo reći monotono, znači uravnoteženo, i i stalno se prekida epizodama koje su više ili manje tačne. Sad u to neću zalaziti, ali nešto s čime smo stalno okruženi, dakle, crnom hronikom i politikom, na svakoj strani iseče neki smrtni slučaj, i to je kao refren. Da. Znači, naša politička situacija koja se prenosi kroz medije je nešto što je refren njegovog pripovedanja. Jutro si muškarac, pokazivao svoj polni organ deci iz osnovne škole na Neymaru, rekla je proznici, onda stalno imamo neki lokalizovani kraj gde se nešto desilo, nasilje, nešto. Da. Ono, malo se kao i zezamo na račun toga, ali to jeste i jedan uspeliji deo što je izabrao neki refren koji te umotava u mrak. Nijednog trenutka ti ne pruža nekakvu mogućnost opuštanja, time što te stalno podsjeća da sa svih strana vreba nasilje. Znači, uh-huh, nasilje je u ovom romanu non stop u centru pažnje, uh-huh, i ne možeš od njega da pobegneš. Uz crnu hroniku i još jedan deo refrena su zapravo parole koje izgovara glavni junak, koji je između ostalog i policijski doušnik. Uh-huh. Da, tako, tako je. Da parole koje i izgovara gde hvali vlast. Mm-hmm, da, imamo na njom nešto da kažem i o tim parolama, ono trenutka kad se budemo toga dotakli, koliko je to uspešno izvedeno ili nije. I šta sam još zaboravio da kažem? Da, to je to. Da. Sve vreme najavio je da će to biti govor o politici, i od početka do kraja romana je zapravo politička priča. Mm-hmm, mm-hmm. Da, jeste. Politička priča takođe, nešto što je refrenično, jeste ponavljanje, rezimiranje političke situacije. Mislim da to je nešto što je premrežen ceo roman time, i eto, sad već prelazimo na neki lični sud, ali ja ću preći prvi. Mislim da to dosta umara, i mislim da je u romanu imamo previše eksplicitnih političkih iskaza, mišljenja o trenutnoj političkoj situaciji u Srbiji, i da se roman Pakrat često graniči sa nekom vrstom direktne propagandne određene političke pozicije. Mislim da karakteristično teško je naći scenu u kojoj čija uvod, razred ili zaključak neće sadržati određeni politički stav koji je eksplicitno izrečen, koji pritom treba da dođe iz perspektive tog pripovedača, čija svest bi trebalo da je zaumna u neku ruku. Recimo, evo, meni je ova bila paradigmatična ova scena. Znači, tata, šta ono piše na zidu? Devojčica upitala čoveka koji ju je čvrsto držao za ruku. Danas se Pepi, deca moraju čvrsto držati, ako se samo malo popusti stisak, ona nepovratno odu krivim putem. Na zidu piše, naše će sene plašiti gospodu sa dedije. A ko su to gospoda?
tata. Čovek je slegnuo ramenima. Dobro pitanje, kćeri. E, znači imamo u jednoj sceni i to obraćanje Pepiju, koje, znaš, koji je opet taj neki sud, imamo odnos roditelja i deteta koji je do krajnosti politizovan i samim time neuverljiv, nije satiričan, nego je direktno instrumentalizovan da bi se određena poruka sa veoma jasnom vezom na čuvene stihove iz Tamnice Gavrila Principa komentarisala, i onda imamo dobro pitanje i slično. I meni uopšte cela knjiga u tom smislu takva. Imamo određenu scenu i politički komentar, a nekada ni nemamo scenu, nego imamo samo politički stav evo, na primjer, gledao sam televiziju. Naša zemlja je, Pepi, uređena, napredna i radna. U njoj je za 3 meseca iskovano 4000 odlikovanja. Mi odlikujemo uspešne, popularne, zaslužne. Međunarodni ugled naše zemlje je sve bolji. Naša zemlja je postala ključni faktor stabilnosti u regionu i uživa poštovanje na istoku, na zapadu, severu i jugu. Samo ako je stvarno tako, onda na bulevaru nešto neštima. Tamo tvrde da odlikujemo optužene za genocid, za apartheid, za terorizam i da je malo ko sposoban na karti sveta da nađe našu zemlju ako nije rodom sa Balkana. I ta jedna vrsta propovedi je meni bila mnogo naporna. Ja sam ovu knjigu jedva završio. Baš jedva. Teško, teško, teško. Moj utisak je... Ima jedan deo koji... Pa ne, trudim se da sad to ne bude afektivno. Da. Ja sam jako nezadovoljan. Ovo meni nije književno. Biće radikalan stav, ali ovo meni nije roman. Zato što defikcija ovde. Ima mi moment kada kažemo da je pripovedač instrumentalizovao malo likove. Ovde je fikcija instrumentalizovana. Sve, znači ovde nema fikcije. Ovde toliko je malo sakrio sve ono što je želeo da kaže, da ne znam po čemu se to razlikuje od bilo čega što slušamo na televiziji. Znači, zašto ne bismo presekli sa Utiscima nedelje kod Olje Bećković i poslušali, ne znam, Kesićev humor koji... Jasno je, sve što se dešava na televiziji, kada je opozicija osjeća da je nemoćna, pojačava se. I odjednom sad više ni nema satire, nego se nikaka samo pročita satire. Nešto nema i ostaje ovo. Jedan gorak ukus. Uh-huh. I ovo je, ostaje gorak ukus. Da pripovedač zapravo više, kao da mu nije stalo, Matijević, onda do književnosti, ako na ovaj način nam isporučuje. Ovo je velika tema. Pakrac. Da, i velika tema. I moj utisak nije pakrac i ti zločini. Nije. Osim jako neumešnog pripovedanja, patetičnih situacija i scena, mi zapravo, ovo je nekakva, šta je ovo, nekakva polemika sa trenutnom istorijskom situacijom, sad ćemo da izvučemo još neke pokazatelje koji su baš nekako, obeležio sam neke strane, ovu knjigu bih ostavio posle 10 strana čitanja. Samo da vidimo strana, recimo stranica 80, pre nego što to mi sada imamo nepouzdanog pripovedača, nekoga ko je pretrpeo traumu, ko radi kao policijski doušnik. Ovo je tako jeftino, znači ti njemu nisi dozvolio da bude ono čime si ga imenovao. On prvo nije stvarno policijski doušnik, postoji nekakav strah, ali mi živimo u stvarnosti da postoje nekakvi botovi, postoje nekakvi doušnici, postoje ljudi koji su unesrećeni činjenicom da moraju da rade te poslove. S druge strane, postoje ljudi koji to rade iz ubeđenja. On nije izabrao ni jednu ni drugu opciju, nego je izabrao nekoga da bude doušnik, a da je zapravo opozicionar. Znači, on je kontradiktoran sve vreme. Njegove parole nisu stvarno parole. Njegove parole su ironične. Zašto on ne uzvikuje parole koje bi imale više smisla u tom prostoru? Ok, ako zanemarimo sad i moment sa parolama, šta je sa trenutkom u kome je on rezoner? On posmatra užasnu situaciju na ulicama. On je doušnik i on nam govori u jednom delu, on šeta, ne znam, Batutovom ulicom, ne može da se prođe jer su trotoari užasni, zato što su parkirani svi na trotoarima i njega to sprečava da uhodi ljude. Znači, šta nama pripovedaš sugeriše? Vidite kako se užasno živi u Beogradu. Njemu je jako teško kao Beograđanju da se probija kroz ovakve, ne znam, ono, situacije nelegalne gradnje. Da. Znači, nema nikakve fikcije u tome. A pogled kako je to. Ima onaj roman pre 2 godine kad Tižana Radionica Rašić objavila Iz mraka. Tu imaš pokušaj zasnivanja nekakve priče, nekakve krime, nekakvog zapleta, gde imaš nekoga ko piše te slogane, ko učestvuje, ko ima nekakav strah, koji je malo puniji junak. On nije junak. On se kreće i daje
zapravo pripovedaču da nam iznosi sve što misli o trenutnoj situaciji u zemlji. Pa to je to opet treće lice, opet treće lice u suštini, a prvo lice zaista strašno. Ali nije nepouzdano. Apsolutno nije nepouzdano. Znači, on u jednom trenutku ima svoje prijatelje, Kombuhu koji prodaje knjige na, ne znam, na pijaci ili na Đermu, i on mu kaže, teško ćeš prodati tog Jaspersa i njegov naslov Pitanje krivice. Wow. Da, stvarno, da. Tvoj junak sa tog ratišta voli da čita u slobodno vreme filozofsku literaturu i policijski je doušnik. Naravno da je sve moguće u ovom svetu, ali je to toliko neuverljivo da, nisi potrudio. Nije moguće da njegove misli idu tako linearno da. I tako programski. Znači, to a je da to. Ima a da ima zamišljenog dvojnika, znači meni je toliko bilo strašno da čitam one opise akcije gde on kao pokušao da dočara kako Pepi radi umesto njega one zločine, to je baš bilo teško, teško predvidivo čitati. Predvidivo od prvog momenta, pritom, mi odmah doušnik. Imamo doktora odmah Teodosića, imamo, da, odmah nam je jasno da on ide na terapiju i da postoji osoba koja se obraća i koja je sa ratišta. Znači, ako posle 20 strana ne provalite da je to ono Fight Club scenario, pritom je to, scene nasilja. Su toliko... Scene nasilja su toliko papirnate i neuverljive da meni je utisak bio da je pisati... Evo, slušajte deo gde se opisuje, a Pakrac se dostavlja... Sećanje iz Pakraca su... evo, kaže se, da. Evo, kaže... Tvoje zversko ponašanje nije bilo previše originalno. Na svakom ratištu i sa naši sa njihove strane nalazio se poneki čovjek koji se isticao u monstruoznostima. Ti si se posebno istakao dan nakon prolaska kroz tu šumu kada su nam u ruke pala dvojica neprijateljskih snajperista. Sadizam u sebi ima mnogo toga erotskog i najčešće izaziva kolektivni zanos kod prisutih. Međutim, niko iz čete tada nije mogao da gleda kako ih mučiš. Svi su od tih scena okretali glavu, jedan od naših se onesvestio. U krvom činu koji si ti izvodio, nisu živjeli ni oni sa jakim želucem. Ja sam se tada na trenutak setio mladiće s maramom oko glavi i pitao kako li je on prošao u Bučiju. Znači, samo fraze, samo opšta mesta. Dakle, sve što je dočarano iz rata, se vidi da rat postoji u knjizi samo da bi se kritikovala naša sadašnja trenutna politika. Da se o ratu, ti kad počitaš Trevu Grabovca posle, mene bude sramota od prikaza rata u Matijevićoj knjizi. Moram da kažem, to je moj utisak. Tamo kad zapali cigaru vojnik, to je mene bilo, znaš, upečatljiva stvar. Da. Ovde, Pepi i pripovedač su neko ko toliko ne zna ništa o ratu, da ja da sam neko iz porodice... Niko i ne znamo ništa o ratu, nama je to očigledno. Nama je zazorno, to, a kamoli nekome ko zna nešto o ratu. Dakle, mislim da je u tom smislu, ja ne znam zaista kako je, mislim, znate, nekada vas stvar ostavi bez teksta, bez reči, da niste sigurni kako da pristupite knjizi. Meni je u tom smislu postojao taj jedan zazor, eto, kad pomislim na... Na taj prikaz. Drugo, moment... Prizor je bio nestvaran, ličio je na ružan san. Pa da, mislim... Znači, pogledaj sad ti taj stil. Gledao je na gradilištu gde su bageri neumorno kopali. A, da, znači, sve... prvo, na nivou nekom ono opšte, što mi naglašavamo, stilski, estetski, kako da vidimo, što, jako neuverljivo i tanko, znači, gomila opštih mesta na nivou sintagmi koje su se ma, koriste. Da, to više ne komentarišeš. Da, to evo, kao, ne moramo da se držimo toga. To kao testo, imaš osjećaj kao da to nije nikakva pogača, nego samo gomila onog najživje mogućeg testa koje pada po tebi i sad si umrljan, ne znaš kako da pristupiš dalje. A pazi, nije lako reći... A gladan si, da. Ovakve teme si gladan, jer mi ono, meni je čitanje bre članka na Wikipediji o Pakracu ostavilo zazor. Upravo. Razumeš? Mislim, osjećam da je strašno da mi ovako pristupamo toj temi, makar da ima satire, makar da ima apsurda, makar da je tu neka groteska, ali scene akcije, pritom, jedna veoma važna stvar, on razgovara sa Pepijem, njegovi zločini su sve vreme toliko predvidivi, on samo muškarce ubija, koji su iz tog polu sveta, on nema ni jedan zločin da baš bude onako strašan, da bude, ok, dobro, ima jedno mesto silovanje, ali nema
nema nešto da vidiš da kao da nešto programski, imaš osjećaj da su ti zločini isto programski, da su predvidivi. Ja sam sve vreme znao kako, evo daj samo, kako će se knjiga završiti, ti znaš da će on morati da vidi ogledalo, će on morati da vidi Pepija i ti prolaziš kroz posljednjih 100 strana sa tim osjećajem da znaš da će se to desiti i da ne može drugačije da se desi, a on čak ni na tom mestu, Matijević, ne ustukne od toga da te pouči, da ti, ne da te pouči, nego da te tuče, da te bije naravučenim, kad kaže Pepi umri, pritom potrebu toj sceni da on uzvikne tako, apsolutno je cringe. Dakle, kaže, Pepi umri, proderao sam se i preko tvoga grkljana prevuko oštricu bajoneta. U tom trenutku sam i sam osjetio bol, učinilo mi se kao da smo se tada nas dvojica sastavili jednu osobu. Zahvaljujući tom bolu znao sam odakle si došao, spoznao sam istinu, Ira je bila u pravu, pa još jedno naručenije zlo nije na polju. Setio sam se te rečenice koju izgovorila pred vratima mnoga stana, setio sam se njenog pogleda. Znači, neverovatno objašnjavanje, neverovatno papirnata stvar. Svaki put kad treba nešto da se opiše, nešto da se dočara, ništa od toga. Ništa od toga, a pritom najstrašnije što je tema toliko ozbiljna. Da, nema nikakvog suspensa, nekog pažljivijeg planiranja, selekcija epizoda. Prosto imaš utisak kao da je on sam šetao ulicama i sve što ga je nerviralo je prosto napisao i onda naknadno ubacivao neke situacije i junaki i junakinje. I onda, mislim, kada imaš ovako ozbiljnu temu, opet se sad prisustvujemo tome da su nagrađene teme, a ne njihovo oblikovanje. I smeta, zaista smeta, zato što to mora da se uradi bolje da bi bilo uverljivo. Ne može nam biti dosta samo ovo. Jer ništa nije apstrahovano iz ovog iskustva. Ti osjećaš da autor zapravo nije apstrahovao to iskustvo, pa onda ga iskoristio i, znaš, ono, kao uneo u fikciju, napravio uverljive junake, jer bez toga, no što ste pričali ti i Maša kad ste govorili o Tolstoju, pa i on je hteo da propoveda i da kaže nešto. Da. Ali nije, zato što je na kraju dana dok je pisao, i kad je stvorio svog junaka, bilo mu je jasno šta će sledeći taj junak da uradi. E pa, da li se Matijević zapitao šta bi uradio neko koji je ratni veteran, ratni invalid ili ratniško, šta bi uradio? Da li njegov tok svesti izgleda ovako? Da li on toliko racionalan, promišljen? Da li uočava stvari koje uočava? Gde su iščašnosti? Gde je ludilo? Gde je nepouzdanost prepovedanja? Ništa od toga. On je rezoner. On je sve vreme Tolstoj, faktično. Znači, on je čak, na sve to je smešten u kontekst da bude negativac. Da. Ali on i dalje zapaža na način kao da je to što ti kažem, kao da je opozicija. To me je baš razoružalo. Ima jedan deo, si teo ti da pročitaš. Ima jedan deo, napisao sam, 89. strana, gde to toliko odlazi preko svih, ono, preko svega što mogu da istrpi, gde on postoje sad, bre, reformator obrazovanja. Pa kaže, ukidanje ocene bi Pepi doprinalo stabilizaciji sistema vrednosti kako u osnovnim, tako i u srednjim školama i na fakulteti, dovelo bi do bolje motivacije učenika, ali i bolje grada nastavnika i profesora. Ocene više nego išta drugo učeniku daju lažne osjećaje vrednosti i protiv toga bi se trebalo boriti svim silama, prvo u školama i na fakultetima, a onda i na svakom drugom mestu. Sve je Obradović, čoveč, bukvalno ono... Čekaj, jel ovo neko ko ima probleme, koje je odrastao u užasnoj porodici, koji ima disfunkcionalnu vezu i bio je na ratištu i ne zna šta će sa životom i policijski je dolžen. I ti mu zamisliš današnjeg bota koji razmatra reformu obrazovanja. Ma dobro, da. Ma, ili kad kaže, recimo, on kad vidi prvi put smrskao na telo. Mislim, ovo je stvarno strašno. Poslušao sam, mada sam želeo da vidim njihova smrskana tela, on ne ide da vidi tela svojih roditelja, da, koji su stradali u saobraćaju nesreći, i onda vidi, prisjeti se takođe usta poginulog dobrovoljca u pakračkim vinogradima, su bila jako otvorena, a s nogu su mu spale čizme. Nije više izgledao onako da je debeo. Dakle, imamo leš. I onda sledeća rečenica. Tada sam se Pepi prvi put upitao kako je uopšte došlo do našeg građanskog rata. Znači, ne možemo da imamo scenu leša koja znači nešto po sebi, odmah mora, u najstrašnijem trenutku, sledeća rečenica, odmah ide uzroci, koji su uzroci rata, ne možemo da imamo policija da razgovara sa, ne znam, ljudima i sleđuje na pijaci, odmah im oni govore o svom stanju, kakvo je trenutno stanje ljudi koji prodaju u odnosu prema zakupcima, ne možemo da imamo jedno ubistvo se desi,
Pepi umesto pripovedača ubije nekoga i onda imamo, to se desilo na protestima i odmah ide razmišljanje o sledećem govoru, o protestima, a neko je bio ubijen, njegova scena posvećena Tarantinove filmove i tako. Jedan... Joj da, filmske reference, naravno. Da. On je na sve to što čita u slobodno vreme filozofiju, je zapravo previše filmski toga. Entuzijasta koji je video nešto i toga je podsjetio, taj liga je podsjetio na film Briana De Palme i ma očekivao nešto, je da će se svakog trenutka pojaviti Michelle Pfeiffer iz Scarface-a. Nešto, da. I pritom u tim scenama smrti, ubistva, ne ostavlja se nikada tekstu da diše ni na trenutak. Čekaj, to je tog romana ili kod Grabovca? Sam pomešao, nisam. Nema veze, ali svakako da, ima, stalno da, ima da, reference pa jest, ima. Pa ne, da, Tarantina, bukvalno čovek, kada ga ubije, mislim, Schwarzeneggerom Pepe, kada ubije jednog od njih, da je to ta scena, da. Ali, hoću da kažem, ne znam, meni je, ono, pokušao da zaokružim isto, samo bih iskazao neku vrstu nemoći. Da. Jer to je moj komentar, kada ova knjiga dobije nagradu... Ne možeš da značiš pozitivne stvari, ja na koji način? Ne, ja ni ne želim da kažem što imam pozitivno u ovoj knjizi. Jeli, ne može da, zato što je utopljeno. Možda bih imao jedno dva, tri detalja, ali u svakom slučaju tolika instrumentalizacija u određenu savremene političke poruke, u svrhu određene savremene političke poruke, ne samo i književnosti i ratne prošlosti i ratnih veterana, da znaš, ja se pitam koji je onda smisao književnosti ako je ovo sa književnosti. Koje je smisao mog obrazovanja? Koje je smisao svega što smo radili na studijama ako neko može meni da kaže ovo je književnost, ovo je dobra knjiga, ovo je nagrada? Mic drop, kao samo book drop. Ne, to je strašno, ja sam zgranut. Isto. Ti kad si pročitao ovu knjigu, mi smo se videli i kao, stvarno smo bili poraženi. Ono, ti neki ljudi koji... Ja sam ubijen, osjećam se kao da me neko tukao. No. Ok, možda malo preterujem, ali sad smo trenutno skroz u ovome i razmišljamo i posvećenost književnosti. Da, ne, naravno da nisam sad toliko utučen jer nas ne iznenađuje više što se dešava, ali je prosto neverovatno kako ljudi smišljaju izgovore da nagrade stvari koje nisu vredne toga, mislim, i daleko su od toga. Mislim, i čitao sam i komentare na Goodreadsu. Ljudima promiče, u redu, nema svako isti kritički aparat. Ima momena kada će nama nešto smetati, drugom čitaocu neće. Ali smo pročitali neke pasaže samo da biste videli kada mi kažemo showing, not telling. Evo, slušaj, postoji razlog zašto to govorimo, jer je stvar dubljeg udaranja, dubljeg, znači, kao, gotovo vam dođe do podsvesti. Vi ako izgradite adekvatnu sliku, ta slika se usađuje, vi legnete da spavate, vi razmišljate o vama, veoma da vas to drži, vi možete da empatišete za tim. Ali ako nemate to, ako vam je neko rekao samo sve je sranje, ok, ti ćeš da se složiš s tim i ideš dalje. Pa, kakav efekat ima takva književnost? To nije književnost. Meni su, ne znam, govori opozicije bolja književnost. Kad dođe, onaj, ne znam, neko njih čuta ili ne znam koji drži govor, to je onda književnost. Mislim, bolja književnost, jer je kraća, didaktična, određena emocija, prati govornika i njegovu, znaš, mislim, ja sam uopšte, nije sad, nisam ja bot da kritikujem kritiku vlasti, to je sasvim legitimna stvar i ovi neki romani to i rade, razumeš, mislim, svi su ali prosto rečenica, u Beogradu se Pepi iza svakog ćoška ceri Joker, a Batmana nigde nema, čak ni Krisijena Bela da ga barem na 2 sata odglumi. Evo, mislim, napisao sam 189 strana, da? Strašno je smeti se. Ja se osjećam loše, jer to zna koliko je u meni cinizam, se smijem ovakvim stvarima. A na sve to ogranuto jako lošim stilom. Iz stanova se čula, pa i sad ovo je pisac koji je dobio Ninovu nagradu. Odvratna muzika sa neartikulisanim pevanjem razularenih ljudi. Ovo bih mogao 5 minuta da pričam o ovome na koliko je ovo načina loše i zbog čega je loše. Prosto mi je nevjerovatno da on kao pisac sebi dozvoljava ovakve rečenice. Znači, jasno mi je da urednik ili urednica ovo pročita i krajnje, to su formirani pisci, oni ne mogu tu, sad kao sujeta radi ono puta 100, verovatno, ne možeš ti nekome da kažeš, znaš, valjalo bi ovo da očistimo od nekih suvišnih mesta. Ovde se sad bukvalno radi o pisu, koji imaš i neku svet, imaš i čitaoca koji je iskren pored tebe da ti kaže. Ljudi su neartikulisana gomila i muzika koju oni slušaju, to je ono... Razulari, imaš epitet pored svakog. Da, i svaki je pojačan do beskonačnosti. A takva jedna diskriminacija tih ljudi, ta jedna, da, to ono također što... Izvini, i mnogo mi je važno. I ključni utisak je, ovo je roman
prepun nasilja, prepun svega. I ni jednog trenutka se nisam osetio loš. Ni jednog momenta. Osetio sam cringe. Znači, cringe, osetio sam kao neku padelju, ali nisam osetio kao, joj, što mi je teško, nasilja. Ja živim u društvu, što je ovako. Nasilj, ne, nema. Mi nasilja. Pretrčavamo preko takvih scena i osjećaš se loše. Osjećaš se da je to papirnato. Vidiš, ja ni jednog trenutka čitajući ovaj roman Pakrac, nisim utisak da je nešto od ovoga stvarno, da je nešto od ovog moglo da se desi sve vreme, imaš osjećaj kao da je to neki politički letak, strip koji si dobio. Pakrac. Mislim, to je... Možda da zaustavimo ovde. Možda smo previše emotivi. Ne znam, mislim, ja ono... Recite nam svakako u komentarima, sigurno ima neko kome se dopao. Volili smo da čujemo koja je to vrednost koju ovaj roman dobro. Ima, da smatrate da je, ne da treba bude nagrađen, nego da ste vi pronašli u tom romanu, da ste dobili nešto od ove knjige. Mi stvarno ništa nismo dobili. Ako je ovo smer u kome ćemo dalje da idemo, da. Zašto bi išli bilo gde? Na kraju ćemo govoriti o romanu Poslije zabave Steve Grabovca ili Steva Grabovca. Steva Grabovca i zaslužuje da mu čestitamo. I njemu i imprimatoru. I naravno da nam je drago kada mali izdavači postignu neke stvari, postignu čitanost svojih dela. I mislim da je teme svakako važna. Stevo Grabovac, eto, neki moj prvi utisak je napisao dosta ambiciozni roman u odnosu na prethodni koji je bio u najužem izboru za Ninovu nagradu, Mulat Albino Komarac. Vidi se da se nosio, i to se osjeća sa tom temom, dosta dugo, dosta duboko. Ova knjiga pokreće onako jedan širok spektar tema, pre svega odnos sa ocem, odnos između muškog deteta i oca koji je i sam pokušava da bude pisac ili jeste pisac. Onda naravno ovaj roman pokreće i ratnu temu, i to temu dece koje su stradala, romske dece koje su stradala u Bosanskom Brodu, i odnose prema sećanju, načinu na koji formiramo, zaokružujemo priče iz prošlosti, kako one isplivavaju, kako nas one traumatski pomeraju, kako nas one brišu kao ljude. Eto, mislim da sam negde skicirao knjigu Poslije zabave. Mislim da si skicirao verovatno ideju knjige. Ideju knjige, a sad ćemo da pričamo o realizaciji, da, naravno, o tome šta mi mislimo prosto o tome šta je, dakle, pokušao od Stevo Grabovaca, šta je uspeo od svega toga da ostvari, jer pričali smo o Vladanu Matijeviću i bili smo oštri. Postoje dva razloga zašto sam ja konkretno bio. Prvo, on je nagrađen, dobio je Beogradskog pobednika, tako da moramo onda nekako da pažljivije gledamo sve njegove postupke. S druge strane, on je već afirmisan autor, neko ko je pre toga dobio Ninovu nagradu, od koga postoje nekako veće očekivanja kada uzimaš njegovu sledeću knjigu. I postoji pad u njegovom pripovedanju unazad nekoliko romana, i mislim da sada imamo nekoga kome je ovo drugi roman, ambiciozniji. Eto, hoćemo da krenemo od utiska, ili hoćeš da prvo objasnimo kakva je struktura romana? Ti si rekao o čemu je, ali da, roman je na vremanskom planu zamišljen isto takođe ambiciozno. Pa je ponovio na strukturu, evo ti koja ti treba knjiga, da. Imamo nekoliko celina, od kojih imamo Pisci, koje je smešteno u 2005. godinu, zatim morao bih sada da pronađem. Da ne čita sa godinu. Uglavnom, podeljen je i gotovo da svaki funkcioniše kao neka vrsta romana. I skokovito je, nije linearno, nije linearno, ide se iz više perspektiva, povezuje se prošlost, odrastanje, Jugoslavija, sam rat, naravno, i prolog koji dolazi na kraju, gde saznajemo
suočavanje samog pripovedača sa tim saznanjem, sa scenama, o tome kako i šta se desilo. Znači imamo slično, samo što za razliku od recimo Matijevića, kod koga ima povremeno ta razmišljanja i sećanja na neke ratne situacije, ovde imamo jedan ozbiljan komad teksta koji nas smešta u ratnu. I dočarava se više u odnosu na Mulata Albina, ovde su eksplicitnije ratne scene, ovde se Grabovac usudio da duže i da više opisuje i da eksplicitnije govori o ratu. Mislim da nije slučajno Darko Cvjetić pisao ovaj blurb. Postoji ta jedna sličnost u tom nekom delu, u tom nekom delu koji jeste taj, kako ćemo govoriti, i Grabovac se tu kreće između pesničkog jezika i nekog jednostavnijeg, lakonskog, proznog jezika, koji je obeležava po meni ono što bismo povezali sa ocem i sa tim iskustvom oca, a taj pesnički jezik bih ja rekao da govori više da rat ne može da bude u toj jednostavnosti, ili Grabovac ga ne vidi u toj jednostavnijoj vizuri. Mislim da meni je dosta, tako da kažem, Matijević mi je pomogao da više cenim Grabovčevo delo, moram to da kažem. Recimo, eto, to mi baš ostao taj jak moment kada kaže, recimo, imamo vojnike, pukovnik pripaljuje cigaretu, svjetlost upaljača obasjava njegovo lice, nešto je hladno i jeziv u tom pokretu, na vršak cigarete, što počinje da sjaje. Ta neka uhvaćena scena, jednostavna, opet sugestivna u tom ratnom trenutku, mislim da su oni bolji momenti koje nam Grabovac pruža. I počeo bih od tih boljih stvari, zato što, eto, meni knjiga izaziva simpatiju prema likovima, prema Damiru, prema samom pripovedaču koji se zove Stevo, prema ljudima te neke promašene, izgubljene generacije. Postoji, i ja, znate da to volim, volim empatiju pripovedača prema likovima. To mislim da to nekako cenje. Postoji ta neka superiornost. Ako ste kod Matijevića imali taj superiorni odnos nekoga ko je bolji od te gomile, kod Grabovca imamo pripovedač i taj promašeni junak, taj alkoholičar, pušač, neko ko nije pisac, jeste pisac, ko pokušava da se odnosi prema svoj prošlosti, jeste jedan tipski junak, ali ima i jakih delova njegove ličnosti. Recimo, meni je bilo snažno što on odbija da jede, odbija da govori, on ćuti, on je sa strane. U tom smislu sam mogao da ga doživim, da ga osetim, znaš, kao junaka. I ono u čemu mi je Grabovac bio dobar jeste, moram to samo dalje, gde mi je to, da, jesu te neke, kako da kažem, scene van samog, najbolji u stvari, te scene van samog rata, u koje dočaravaju atmosferu u kojoj odrastaju ili spoznaju sebe junaci. Recimo, scena koju Stevo, i mislim da se zove Milica junakinja, ova iz razreda, koja je bila lepa devojka koju on treba, znaš, on se poljubi s njom na trenutak, samo te večeri u nekom polumraku, i kaže da je trebalo on biti taj. Znači, ima nešto upečatljivo, jer taj neki jednostavan život nikad nije samo jednostavan život, i u tim nekim kratkim rečenicama ta neka moguća njihova ljubav, bol zbog te njihove moguće ljubavi mi je dočaran, znaš. Ili jaka mi je deo sa kad je Grabovac onako iz tog minimalizma bude lirski, recimo, deo kada izlazi sa, imamo dva dečaka, jedan krade nešto iz supermarketa, on to iznese napolje, i onda imamo ovaj, da se ništa ne dešava, apsolutno ništa. I ta snaga da vredi opevati svet u kome se ništa ne dešava, svet, imamo, koje muzika, ne muzika, koji filmovi se ovde daju, to je neki B kino, to su neke B trake, to su kopije, to su piratske stvari, koji su to pisci, 10 najboljih pisaca, znaš, gde se on osjeća kao outsider. U svakoj sredini imamo te projekte koji guše te ljude, imamo te ljude koji dolaze, hoću da kažem, ima mi nešto generacijski uspelo u tim nekim portretima. Znači, da počnemo od tih stvari. Imam i u sceni sa mačetom koje prati oca. Imamo oca pripovedača koji, znaš, koji ne prepoznaje svoju književnost. On ne prepoznaje da je njegova poezija vredna. Da. Imamo njegov roman koji on trebalo
otac je trebalo da dovrši svoj roman, samo malo da ga ispravi, a on to nije učinio. A taj roman je bio zanimljiv o nekim dušama, o selibi duša, o mesečini, a on nije smatrao da je to vredno. On je smatrao da su vrednije te tužbe, žalbe i te stvari koje on pisao. Da, Živković, sad ti bukvalno pokrio sve, ja ne znam sad kako ja da izločim ništa iz ovoga, da. Jer kao to mi je bila posljednja slamka da se uhvatim za taj deo, zato što mi je mogao... Ali ću vrlo brzo preći na ono što mi je problem romana, zato što mislim da si izvukao dosta afirmativni stvari ovde, a način na koji si ih izvukao mi govori da je ovo jedna dobra građa za roman. Ali da je ovome falilo toliko ozbiljno čišćenje i nacivanje da bi se upravo došlo do epizoda o kojima govoriš. Mi imamo isto i oca koji je stvarno zanimljiv sa strane, on mene podsjetio na Travničku hroniku, na onu situaciju sa von Mittererom, ili koji, isto neko ko ima te zvanične dokumente koje šalje, a ima i ono svoje najličnije, što nikad nigde ne dospe. Znači, sva ta komunikacija i sve to lično nema nikakvog odjeka, ostaje prazno. I nema. Tu mi je, da. On je prepoznat da. Kao lik koji piše žalbe, njemu se ljudi obraćaju, i on je, nikoga, imamo takve ljude u okolini, pohvališ ga, potapšeš ga po leđima, ali mu nikad ne pružiš stvarnu podršku, da. Nikad ne učiniš nešto za njega, nego kad god ti nešto zatreba, ti mu se obratiš da ti on napreduje. A s druge strane, ti ljudi ispadaju neke naivne budale. E, on ga je ovde vrlo poetski dočarao i vidi se da je to nešto što mu je najbliže nekako. Način na koji je predstavljao junaka, odnosno figuru oca mi je bilo baš prijatno. I recimo da sam više želeo da dobijem toga u odnosu na bilo šta drugo što je radio. Jer ono što mi je prvenstveno na mana ovog romana je nešto što, ne znam šta se dešava s tom fascinacijom, ja sam pisac, ali toliko je neuverljivo, jer ako bismo mi sada otišli, mi sad živimo u nekom bablu, nas je ono, neke 5% ljudi koji interesuje stvarno književnost, još manje ljudi koji pišu ili se pročitaju i kritiku. Nije baš da su ljudi toliko fascinirani vama kada ste napisali. Nije baš da svi znaju da ako ste objavili neku knjigu ili ako ste objavili neku priču i dobili nagradu, da ljudi dođu i kažu, joj, kako je divno ovo što si uradio, što si napisao. Nekako, moje iskustvo nije tako, a ja sam sve vreme u tom književnom polju. I postoji kod mnogih ljudi koji pišu ta neka sreća što su oni pisci, a ne radost pisanja koju ti osjećaš u tom procesu. I ovaj roman, ja mislim da je na 200 od 400 strana zapravo o pisanju. I sad izgubi se nešto što je veliko i što je važno, jer mislim da je najuspeliji deo romana, upravo osim konstruisanje junaka oca, je zapravo cijel onaj deo koji govori o ratnom iskustvu. Jer je to prvi put gde zapravo Stevo Grabovac nama pripoveda, gde se odmakao, treće lice prikazuje nam sliku, prikazuje nam devojčicu koja beži. Ja odjednom osjećam neki kao, iako mi znamo šta će se desiti na kraju, ali ja osjećam neki kao strah, joj, pa da li će je uhvatiti, neće je uhvatiti, kao postoji nešto iza slike koje nam ljudi, postoji pripovedanje. Jeste. Van toga, postoji samo gomila nekakve građe koja nije selektovana kako treba, gde možeš da izbacuješ ne rečenice, ne pasuse, nego po 5-10 strana. Postoji jedna neutemeljenost, zašto sad, neke osnovne stvari kada prikazujem, pravimo neke epizode, ne moraju one uvek da budu u službi samo, recimo, junaka, da ga, ne znam, detaljnije izrađe, ili da pomera radnju, postoje i statični motivi, ali mora nešto da radi. I u jednom trenutku ima jedan pasaž gde on na cijeloj strani prikazuje kako je on otišao opštinu, kako će on da potpiše. Stajalo je ime, pa je onda ispod bila crta na kojoj je bila linija za potpis po kojoj je stajalo moje ime, onda sam ja potpisao i shvatiš, čekaj, ali ovoliko detalja nam previše, nije potrebno. Previše ima, zato što osjećaš da pripovedaš, nije toga svestane. Nije to kao kada radi, ne znam, Hanke, pa ti daje, zato što se nešto ne podrazumeva, pa on hoće da naglasi da to što držiš novine, ne znači i da ih čitaš. E, ali ovde nije to prisutno, nego je to samo previše informacija koje nisu ni na koji način selektovane i ne donose nam dovolj. I onda osjećam zamor. Zato što na sve to nisu ni stilski uobličene na nekom zadovoljavajućem nivou. I onda povremeno samo izlete neki biser i ti pomisliš, pa čekaj, ovde je trebalo da se zastane. Ovu situaciju si mogao da izgradiš. Ovde bih mogao da... Zato što se osjeća da ne izvire ego iza svega toga. Postoji, ne, nikako ego. Znaš, to je ono što mi prija,
Ali sa druge strane, ni on nije mogao da se otrgne od toga da se pravda. A zato što je postoji, zato što je pripovedaš sve vreme u toj nedoumici, da li je on pisac ili nije pisac, da li on vredi da ispriča priču ali ne fiktivno, vredi. Ne da. Onaj. Osjeća da. Se da autor ima dilemu autor ima, da li je pisac da, ili ne. Mislim, zaista treba i pročitati prosto da. Neki primer. Pala mi je na pamet ta stalno ponavljena priča o tome da sam nekakav pisac, slabo je to sa ovakvim nedostatkom mašte, sasvim i jasno u kakvu kategoriju pisaca bih samog sebe svrstao. Ovako su svi nešto očekivali od mene, kao da sam svakom nešto bio dužan, ja sam osjećao potrebu da taj dug vratim, nikome se nisam mogao suprotstaviti, nikome nisam mogao ništa reći, bio sam zarobljen i samo sam ćutao, jer to najzad jedino što sam mogao. Znaš, i prosto imamo mnogo, mnogo takvih mesta u kojima se predomišljamo da li vredi ili ne vredi pisati i gde se najavljuje tema da će se pisati o toj deci, da treba pisati o toj deci. Ono što mi je bilo super jeste ta igra između Damira i Steva u kojem se oni dobacuju tom lopticom i gde se zadaju izazovi i to je onako živo, znaš, i to je zanimljivo i to je, mogle samo to ostati. Ali je to da. Više romana, mene sad zanima, ali samo da. Ne pokušavam sad da ispadne ono kao good da. Cup, bad cup, da. Drago mi je da postoji ta dinamika, da bi ljudi onda mogli sami da donesu neku odluku, ali sve te delove koje si ti izvukao su tako izvučeni, samostalno imaju vrednost, ali da li oni svi zajedno i ti pozitivni bi mogli da funkcioniš u okviru jednog romana, jedne celine, nešto što je meni upitno. Dobro, zato što razumete, taj posljednji pitanje, deo, ja kada trenutno, najlakše bi mi bilo kada bih izbacio 300 strana i ostavio tih posljednjih, recimo tih 100 strana ili 60-80 koje govore o tom konkretnom ratnom iskustvu i to je moglo da se obuhvati, da se doda još nešto. O ocu taj deo ocu, bi mogo da u okviru drugi stvar, roman je mogao da bude samo o ocu. O istrazi onoga što se njemu desilo, jer je to druga priča. Mm-hmm. Iako je teško da ti sada imaš empatiju, jer imaš ozbiljan jedan rukavac priče, do koga dolaziš tek na samom kraju. Mm-hmm. Onda imaš jedan rukavac je to što se desilo njemu. Drugi, kada god se približi nečemu što je sada eventualno razrešenje, nešto što te treba da dobije, on to ne iskoristi do kraja. Mi se imamo rukopis oca, on nam ga prepriča. Znači, čak nemamo ni ono sredstvo, evo vam sada rukopis i ti ga pročitaš da. I taj rukopis je možda nekakvo svedočenje ili iskustvo. U redu, ako ne želi da ga saopšti, onda ne mora da nam prepričava jer je to suvišna scena. Dovoljno je što je rekao da je otac on ne pesma. Može, on ne može da razdvoji bitno od nebitnog, to je da, problem. To je glavni ne, problem. Ne može da izvuče, vidi se na primjer Manov, onaj Makedonac i taj koji vodi junaka na te ove seminare, isto, kad god on priča ili kad je neka scena dočarana s njim, ne može da budu samo par rečenica. I to je stil bi trebalo, to je paradoks poslije zabave. To što je bi trebalo da bude lakonski, trebalo bi da bude, ne znam, kao Hemingway, to je taj stil kojem se teži, a sa druge strane biva dosta široko i spojeno bitno i nebitno, razvučeno, znaš, gde se ovi odlični delovi gube, gde se gube u toj nekoj neodlučnosti, da li je ne da li je priča vredna pisanje, nego da li je pisac vredan da je ispriča. I zato imamo sve te delove gde je ono, ceo onaj deo sa festivalom gde je on nagrađen ili nije, da li će ići tamo da govori ili nije, čemu to. Ali to je zato što, ovo je velika tema, ali ti postoji kat kao tehnika gde može da te prebaci u nešto drugo. Ne moraš sve da objašnjavaš. Ali na 400 strana, objašnjavanje, da. Na 400 strana ti to čak nisi ni zasnovao kao nekakav Tolstoj, gde si vrlo detaljan kada prikazuješ neke delove i te vremenske skokove praviš pažljivo i drugačije. Ne, nego ti sad shvatiš da postoji čitav jedan segment romana oko toga kako on piše nekakvu priču i tebi je posvećeno sada, ne znam, 50 strana tome kako je on pisac u pokušaju, pritom uvek ga svi nagovaraju, to mi je malo još lame. Nekako, kao on neće da bude pisac, se svi mu govore da bi trebalo da bude pisac. Otac je bio pisac. Pa mu kaže, znaš, mogu bi da prijaviš priču za ovaj, pa on objavi priču, pa se svi oduševe. Nekako je sve kao u nekim filmovima gde outsideri moraju da dođu do te neke tačke priznatosti, i onda čak ima i deo gde se raspravlja o nečemu što se možda njemu govorilo za prethodno napisan roman, da gde on objašnjava svoj stil. Da, on to piše, da on neće da piše ovakve. To je ono što je, si da. Citirao na početku, gde se bukvalno sad razračunava šta sa kritikom. Jedan njegov junak govori, jeste, simpatično je kad taj junak kaže čekaj, da nam je dosta to bi smo mogli pročitati. Da nam je dosta metafikcija. Ja bih se složio s tim citatom, moram da kažem. Da. To je to kad kaže Damir. Meni Damir bio simpatičan, onako jak, znaš, imao je nešto,
to je više fight, bilo je neki fight club osjećaj, znaš, između njih dvojce i kao dvojnički moment uvučen koji je, znaš, znači kaže, opet on nažalost kuka, da li možeš da ispriča ili ne. Ne seri, ti znaš da je to tvoja priča i da uvijek možeš ispričati. Ne želim one glupe džiđamiđe, autofikcije, kučeve, parčeve, hoću krv i meso. Jebote pisac koji se nasere u knjizi pa onda kaže da je sve izmislio ili još gore one koji misli da je njegova priča važna. I tako dalje, i tako i dalje. I onda mu ovaj kaže, ti je odličan knjižni kritičar. Ma jebeš i kritičar, oni su samo nedojebani pisci. Kaže se neuspješni majok, gomila usara i kompleksaš. Tako da, znaš. Ok, da budemo usredni kompleksaši, ali kao što sam rekao, ljudi koji imaju potrebu da se pravdaju, su mi uvek problematično, znaš. Pa da, pa osjećaš da prvo stilski je jako neuverljivo. Kod Steva Grabovca, baš zato i neću bi se osjećao da je zlod, jer bukvalno s koje god strane da otvoriš, baš su na nivou stila, eto to tanko. Ali u redu, ono što se predstavlja kao jednostavno, mislim, nije lako doći do jednostavnosti. Dobro. Samo što mi je u nekoj meri to, isto mišljenje imam kao i ti, meni je ovo bolje od Matijevića. I čak mislim da bi to moglo da se sredi baš na nivou strukture. Struktura mi je najveći problem. Da se izbaci recimo barem jedan ili dva dela. Eto, cela priča sa Damirom. Zamisli da roman počinje na nivou njihovog okupljanja. Njega stalno neko nagovara na nešto. On je sad toliki outsider, ali je i zvezda. Svima je toliko važno da baš njega vide. To ti je uvek malo, malo mi je tužna motivacija. Da, i motivacija je vrlo često onako filmska, naivna. Tako zamišljaš, ne znam, B produkciju nekih filmova ili naivni thriller, ovo se sad desi ovako, pa onda neki suspens koji je nekad preteran, njemu nikako da kaže šta ako nego mora da mu pokaže, pa ga tera da dođe ovam, pa se ispostavlja naravno taj drugar ima mnogo para, pa situacije kakvima prisustvuje, pa onda da je on vegetarijanac i ne znam, ono replika, a vi što jedete meso i to, nekako previše toga je ubacio i stvari mi ne komuniciraju dovoljno. Dobro, bilo bi mi onda bolje kao, recimo, zašto cela priča sa arhivom? Da ga neko zove, on se pojavljuje, saznaje to, pa onda prolazi ne znam koji rok. To onda može da bude u nekoliko rečenica. Moralo je da bude nekako kompresovano to, da se osjeća kao da svaki deo jasno komunicira sa onim drugim. Ovako osjećam da je svaki predug, i da imamo nekih informacija koje ne moramo. Do te mere da mi imamo ceo jedan pasus da nam neko objašnjava da je običan Rubin, su oni zvali Rubinštajn. Pa, zašto ga samo nisi nazvao Rubinštajn? Zašto ne bi tako uradio? Što je, nama nije jasno taj otklon od pričanja priče, da. Izvini, i na samom početku odmah potreba za verifikacijom od strane velikog imena. Priča koju želim da ispričam govori o jednom užasnom zločinu. I njena najveća tragedija, kako bi rekao Kiš, upravo o tome što je istina. Ne radi se dakle o plodu moje bolesne mašte, već o stvarnim događajima. Nekako, ja znam da većina ljudi pada na to. I onda ide bolanjo. Znači, postoji dosta nekakvih i dekorativnih intertekstualnosti koje je prisutno u nekim od ovih romana, koji su, za razliku od onih uspelijih, nekako kao prosto stoje tu zato što ih pisci vole. Ali nemaju nikakvu vezu stvarno sa pričom. Ali njegova intertekstualnost dolazi iz straha, a ne iz osjećaja superiornosti kao kod Srdića. Da, zato nisam gnevan. Mislim da bih te stilska strane, ipak pričamo, to bih malko opravdao, samo zato što priča iz prvog lica, znaš, znači ni iz trećeg, u tom nekom smislu verljive dočarane teme je rat, pa se mogu oprostiti fraze dosta više nego ovaj... Jasno. Da, tako da mislim da je... Jednu stvar bih ja podcrtao kao, ajde najprej jednu snagu, onda je nešto što je mana, to je taj deo gde imamo, na primjer, prazne strane, znaš, imamo prazne strane, ali pre toga imamo susret, imamo Zeko i Ema, i deo u kojem se kaže da sve će biti u redu. I niko je neće dirati. To je meni možda i najjača scena. Znači, Ema se ne pomjera. Da. Ajde, nećete niko dirati. Preko Eminog lice je slijepljena kosa.
jel znaš pričat, ona ga dalje gleda ne pomjerajući se, jel me ti razumiješ, ona klimnu glavom, sve će biti u redu i od tih riječi Ema se trese, zvuče jezivo i groznoj noći, upravlja se i kreće napred, znaš, to je baš i ti neki delovi gdje imamo opis ratnih scena, ratnih situacija, to je jako u ovoj knjizi. Ono, da, da, ono gdje oni, ovaj, znači Zeko, pukovnik, ti likovi, sama Ema, to je bilo snažno, tu sam ja jezu osjetio. Tu sam ja jezu izuzetno osjetio i tu je deo gdje kažeš, ono gdje je problem, jer postoji tu problem, jeste taj deo gdje se osjeća, dakle, grabovac je jači kada teži ka jednostavnosti, a kada se raspline ili kada pokušava da nekako iskupi tekst, da iskupi ženost, da je ona dostojna da priča o tome, onda skrene u bajku, skrene u liriku, previše, u sentimentalnost, recimo Selma i ovaj, kaže jedna od junakinje, sanja grozne snove i hodaće, sanja majku i hodaće ta njena mati, tako sa štrikom oko vrata, mrtva, živa, njema i dalje, ali hodaće prema njoj kao da želi nešto reći, oca dok moli službenike centra socijalni rad da mu ne uzimaju djecu i tako dalje. I oca, tog istog oca kako leži, pije na gomili smeće i ponavljaju dijete moje, drago moje dijete, a onda će i nestati daha, u snu kao da se neki jecaj slijepio za njeno grlo i otvorit će oči u trenu punom jeze sa posljednjom snagom pokušavajući da ugrabi spasonosni vazduh. E, to je to. Tu umjesto da se tu podvuče stvar, da se tu stavi tišina, da se završi s ovim sve u redu. Tu da je završio, tu da ostaneš bez daha, da ne znaš gdje se nalaziš kad se dobije knjiga. Ili ona slika sa decom, potrebno mu je da decu uporedi sa lutkama. Zašto? Da bi jebeno osjetio da priča postoji vredna. Vidiš tačno da se on upinje da nekako opravda zašto mi i dalje pišemo, zašto se ovim bavimo. Da je jedini način da živimo i dalje, da pokušamo to da pretvorimo u neku liriku. Ali tu onda... Da, to pada. Zato da. Što postoji ono što smo pričali, nepoverenje u sliku. Da ima dovoljan efekat i da ljudi mogu sami da izvuku nešto iz tog iskustva čitanja. Tako da, znaš, ili gdje imaš ovaj deo, izvini samo da ne zaboravim, ili deo gdje govori onaj crni čovjek koji je još ćopa, što je očigledan, znak, on ima potrebu da ubaci đavola u jednom momentu, nekoga koji je simbolični đavo. Zašto? Zato što je sve toliko strašan i ja tačno osjećam tu njegovu potrebu da, znaš, da nam nekako objasni smisao zla, izvor zla, da ga nekako humanizuje nekakvim objašnjenjem, da on govori da je strepnje od smrti stvoreno dva straha, straha od nepoznatog, straha od potpunog zaborava, vjerovao je u raj i pakao, vjerovao je u beskrajnu milost i ne vjerovao u ništa, taj smrtni trenutak, prvi i posljednji u ljudskom postojanju, sve se sabije u njega i tako dalje, tako dalje. Ti osjećaš da su tu te reči slabe, da tu taj deo, kao kod Cvjetića u stvari, slabi, da ta poezija slabi pred slikom. I misliš da je to, Grabovac je meni bolji od Cvjetića, to je neki moj utisak, znaš. Bolji je u smislu zato što je, dobro, tu se onda nećemo složiti. Tu se nećemo, samo kažem, bolji mi je zato što on ima tu jednostavnost koja me razori, a onda mi pokvari utisak u pokušaju da iskupi svet nekakvom lirikom. Diskupi rat naš odnos prema ratu. Ali meni nije bolji, zato što je Cvjetić, to je ono što smo pričali, jer je Cvjetić uspešno izveo nešto što je zamislio. On je zasnovao lirski tu celu priču. To je kao da pišeš poeziju ratu. Da. Ona ima svoj prostor. Tako da on jednog trenutka ne radi sve ovo ostalo što radi. A Stevo nikako da se opredeli šta hoće da uradi ovim romanom. To je što ti govorim. Jer hoćeš da pišeš o ocu, roman, hoćeš da pričaš o onome što se njemu desilo, hoćeš da pričaš o tome kako se ti osjećaš kao sin povodom svega, hoćeš da pričaš o ratnom iskustvu i o tome kako su to strašne stvari koje je nemoguće jezički ili pričom obuhvatiti. Hoćeš i da koristiš dokumente da bi se time služila, a da sve ostalo bude priča u nekom savremenom trenutku, a da izlačiš dokumente i to nešto što je o čemu ne može onda govori, ali postoji kao neki konstantni podcast i težina tog jednog prostora. Ili hoćeš da uradiš ono čemu sam ja najbliži i moja afirmacija ovog teksta ide, ponavljam, u okviru tog dela gde si rekao, gde prikazuje. Znači da samo to izvučem, približilo bi mi se nekakvom iskustvu romana Damira Karakaša, gde ima tu jednu svedenost, ali ima neku i uzbudljivost, ima tegobu, ima sliku. I ništa nije objašnjeno.
ništa ne pokušava da ti na kraju ne postoji, ne pokušava da poentira. Ovde je previše objašnjeno. A sve što vodi tome i sve posle su nekakvi dodatni zapleti. U redu je ovo sve što postoji, to je već odvojeni roman. On se nalazi, to je kao situacija, ne znam, i ono, Lana Bastašić, roman, kao postoji nekakav drugar, oni su bili bliski ranije, sada se ponovo sreću, sad da. Kada se sreću, oni su klasno udaljeni, pa se naglašava ta situacija, pa šta ih je razdvojilo, mi sad pokušavamo da saznamo šta ih je razdvojilo, pa se onda i to otkrivamo, pa onda situacija gde on njemu dovodi zločince. To je već roman za sebe. Da, ja sad kako toga, ja uključujem onda čitavu situaciju sa cigančicom koja beži pred time što je on zločinac, ali nekako mi je, onda je to moglo da bude neki diptik, znaš, da se odvoji kao dve različite godinama. Šta onda znači cela priča ocu? Da, vidiš da te zato što, nije rešio, znaš koje je moj utisak? Da, ako je to lična priča, ako je zasnovana na istinitim događajima, osjećam da istina opterećuje. To je ono što ljudi koji imaju uvek problem. Ako se sve to nekako desilo, ako postoji nekakav otac, to ne znači da on mora da uđe u priču. Mm-hmm. Moraš da znaš šta ti je fokus, šta si u priči hteo da uradiš. Bitno i nebitno, da. Šta si hteo time da postigneš i šta je važnija priča. Pa pogledaj, to se čini i time što ova knjiga ima toliko krajeva. Razumeš, prvo ide, moglo se završiti kad je Zeko počeo da priča i to bi bilo upečatljivo. Zeko počinje da priča, mi smo to videli ranije, to je to. Onda se tu ne završi, nego nam se daje prazna strana. Posle toga vidimo junaka sa pištoljem, što je totalno, potpuno suvišno. Suvišno i na kraju još jedno pravdanje priče u epilogu, pravdanje zašto, šta je, kako želeo da ispriča. I ne samo to pravdanje nije dovoljno, nego posle njega imamo pojedini segmenti ove priče temeljeni su na stvarnim događajima. Znači, vidi se da... Na početku kaže da je istinito, a onda ide oni klasični disclaimer. Nikako da završi sa opravdanjem. I to mi je problem što mislim da je Grabovac sve vreme... Mislim, to je... Jako neodlučan pisac. A to je dosta i zanimljivo. To je dosta onako neobična situacija. Zanimljiva mi situacija. Znaš u čemu? Zato što osjećaš da oscilira između toga da ne kaže ništa i da kaže ovoliko toga da je to moglo biti ili jedno ili drugo, znaš, baš je neobična situacija. Da je neko ko je toliko malo želo da kaže, rekao na kraju toliko mnogo, na toliko raznih račina. Da, tako da Zanimljivo kako ti to vidiš. Pa dobro, eto. Kranjem, i ovi delovi, kao da se setimo prvog romana, prosto, da sam pročitao još jednom mesto gde je on rekao kako će da popije, da zapali cigaru ili da se drogira, mislim, okej, previše toga jasno ima, vam je, nekako, taj sam junak, taj Stevo Grabova, je neuverljiv, što je poražavajuće. A nije neuverljiv. A jeste, kako nije? Prvo, sveki ovako, neko, jesi pijanac, ne mogu da mi znaš pijanac ima taj mozak, kao, uf, kako bih sad volio da se napijem. Znate, ako ti kontinuirano piješ, to je potreba, ti se hvataš čaše, ali ne ide ona pomisao, znaš, to je ona pričanje sam sa sobom. Da, ali njemu je cilj da se napije, on je trezar, zar njemu nije cilj da se napije, zar bi mu to nije cilj? Ne znam, ali kad se to toliko pominje, nekako je jasno. Ok, isu više puta rečeno, pa nije stilski dobro, nije dobro. Da nam kaže to 70 puta. Nije nam važno da se sad taj lik prikaže toliko detaljno, naročito na isti način, zato što nam ponavljaš istu stvar, znaš, 100 puta, tu stvar smo shvatili o njemu, ja to razumem, ali, da, ali dobro, vidim da nam se malko razlikuje utisak, da je meni nešto pozitivniji. Da, u odnosu na tebe. Zanimljivo kako si ti to rekao, kako ti je postao afirmativniji, jer si ga čitao posle Matijevića. Ne, čitao sam prvo. Znači, ljudi, ozbiljna stvar, pošto ja ne želim da budem detaljniji, zato što nemam pozitivno mišljenje o ovom romanu i neću sad to da lažem, ali ne želim sad da odlazim u sitna crevca, kod tebe pritom bila knjiga, pa ne mogu sad da vadim svoje citate, jer obojica smo podvlačili i ostavljali neke komentare, a onda kad krenete da povlačite, u nekom trenutku shvatite da, ali ja ne mogu da podvučem na svakoj strani nešto što mi je problematično i mogu da izbacujem mnogo toga. Prosto meni je bilo jako teško da završim ovu knjigu. I zapravo, za razliku od knjige Vladana Matijevića, mi je drago što sam je završio, zato što je u drugom delu to što mi je bila bolja priča. Okay. I bilo bi mi žao da sam propustio to što smatram uspelim delom ovog romana. I naravno da Stevo Grabova zaslužuje da pročitam, zato što mi nije pokazao nešto što me nervira, znaš, taj jegu. Jer evo,
5 muških romana, ali par excellence muški, sa svim problemima muških romana. Ali njegove najmanje, nekako, ne razumeš, on je meni drag, moram yes. to da kažem. A i meni je drag, znači, Stevo Grabo. Ne, ne, ali roman, taj svet, ja osjećam da ovo ipak je jedna topla stvar. Kao, pa, ima onaj deo gde se ono mače porodi na pesmama njegovog oca. Pa, mislim, znaš, mislim, ne, ne jasno, znam. Jasno. Ne, ne, meni je mnogo drago što s sobom snimamo. Pa dobro, eto, malo... Čitajte Steva Grabovca, evo, mene Živko ubedio. Ovo je jedan dosta dobar roman. Ali, između ostalog, nemam ni mišljenje, obrazloženje žirija mi se nije dopalo. A ne, baš je to baš, loša baš napisana, katastrofa. Da. Ali, uopšte, odluka, nemam utisak, nemam je, utisak da je sad to neka interesna priča. Da, ne, ne možemo sad nešto spočitavamo kao, e, to je namešteno Grabovcu. Kao, ne bi se inače bavio time. Ali od svih ovih ljudi meni je najdraže da on dobije nagradu. Pa to svakako. Ako pričamo o tome ko bih volao, da. Neka je Stevo Grabovac, baš mi je bilo ja drago. Ja bih Stevo Grabovca glasao. Da, da. Meni neko evo, kaže ja ko glasa. Treba da bude predsjednik. Ljudi, i ja bih glasao. Čovjek bre nije otišao na Utisak nedelje. Razumeš, koji od svih iz književne scene bi imao takvu jednu dozu, znaš, da mu to nije to. Eto, ko nije on, što god je razlog. Ne, evo, svakako da, dobro. Ok, hoćemo sada da sumiramo šta nije bilo najbolje, šta nije. Da, ok, ništa, dobro. Videli smo da je, imamo, moram da kažem da je meni ipak prošla godina bila ubedljivija, u nekom smislu zanimljivija. Imali smo Šetinca, imali smo i sam pobednički roman mi je bio bolji od ovogodišnjeg. Da, od ovogodišnjeg romana mislim da je bio onako nešto što ja volim, da me nešto iznenadi, da mi bude eksperimentalno, da me uzbudi. Mislim da je ove godine to najviše učinio ovaj, gde nam je gospodin Koraćević. Da. O, znači slažemo se. Slažemo se, da. Slažemo se, da. Znači pobednik bukvalista. Pobednik bukvalista je Ljubomir Koraćević, definitivno. Mislim da i kod Pištala. Meni je Pištalo da, broj 2. Broj 2, dobro, da, mislim da je... Što mi nije lako da kažem. Dobro, Pištalo je meni broj 2. Mislim, i Pištalo je meni broj 2, svakako. Da, da, da. Kažem, nije mi... Ko... Da, pa dobro, ovaj, to mislim da jeste. I meni bi, eto, ne moramo ih sad ređati, ne moramo ih dalje ređati, ali ja svakako preporučujem da pročitate poslije zabave svakako. Teva Grabovca. Mislim svakog da i, to, pobednika pročitaj. I ta knjiga... vredi da se pročita, iako mi nije dovoljno dobra da bih je nagradio ni novom nagradom, jer je stavljam u neki, ono, znate, naš večni, ono, all time, goat, pekić i onda idu dalje ljudi. Jednostavno, to su ta merila. Ova knjiga nije na tom nivou i to je to. Eto, to je činjenica. Ovaj, a da ne govorimo koliko je strašno to što je ova knjiga uopšte u... kao da ne govorimo, a govorili smo. Da, Matijeviću, da. I ovaj, a Srdić je nekako... Pa, ne znam, tu je, a nije između, tu između. Nekako između, ali mi to nije. Jer je nije, Zanatski da. Bolji i od jedne i od druge knjige, ali zapravo ono što da. Nam govori ne dopada nam se. Znači, kao ideje, prazna je. Da, prazne, da, to je to. To je to, eto. Ono je forma, da. A ovo mi je tema. Ali kao ništa mi nije obrađeno. Ova dva romana koje smo pomenuli su mi, ono, obrade. Znači, sad možeš da im pronađeš mane, ima kao vrline... prosto pronađeš ono da. šta ti imponuje više za čitanje i tako guraš. Umorni tako smo, da. Eto, čitajte, dakle, eto, pobednik bukvalista. I manite se dekorativne intertekstualnosti ljudi, eto, to je jedan utisak. Znači, ne, evo, sad sam nešto htio da to. Pronađem i ovako mi samo zapela. Znači, jedna od najjeftinijih mogućih ono, referencije, buka i bes u ovom gradu bili su i buka i bes stavljena italikom i kao ok, bravo, znaš za Faulknerov roman. Kako to ima veze, buka i bes, sa ovim romanom i ovim trenutkom? Ako upotrebljavate nešto, ta intertekstualnost ne mora da bude ona ni sama sebi svrha i trebalo bi da doda neki sloj tom romanu, da prosto ili da je to nešto što naknadnim otkrivanjem vam otključava nešto što nije najbitnija stvar. Da. I sad ja objašnjam da ti intertekstualno sam lud. Ali nemojte ubacivati sve što ste čitali, sve što ste gledali, sve asocijacije koje ste imali, svaki bend koji volite, jer i naročito ako to radite, nemojte sve jednom liku da dopuštate. Jer ako nešto volite, pa to može da uradi lice, drugi junak. Pa stavite u treće lice ili znači, recimo volite, da. Mnogo volite ovaj bend. Ali ne mora da ga voli Stevo Grabovac u tom romanu, nego može baš Damir da... Da, ne mora opet on da bude fan Nirvane. Da, ili, da, ajde da neko drugi voli Nirvanu, ili ajde da nema Nirvane. Hajde da ti voliš Nirvanu, a da to nema, recimo, u grozi. I
broj jedan, molim vas, nemojte o piscima i nemojte o sebi kao piscima, to je cringe. Imamo kod tog, čak i kod Koračevića imamo jedan moment gde on govori o pripovedanju, pripovedaču, pripovesti. Meni je mu se obraća. Da, to je, to sad, je. Pa i prva rečenica, mislim, to je baš, i jedno i kod Pištala to, kad se sad, a ne, evo sad će Jozana da počne da piše, da ne govorimo, da, ja imam isto, znaš što mi je palo na pamet, imam... I izvini, da. I motivacija, mušku prozu, znači, manjak psihološke motivacije, manjak nekakve da. Momenta da volite bre svoje junake, eto da. Kao Steo Grabovac to ima, daj zgradi on bre, voli svoje junake, dobro daj zgradite bre tog čoveka da liči da, na nešto, da možemo da to prepoznamo, da. Ne samo da adresirate, to je taj yelling. To mi je novi termin. Yelling, odličan termin. Odličan termin. Da. Znači, ne odličan telling, yelling. Nego yelling. I nemojte olako da pišete iz prvog lica. Jer meni bi Pištalo možda bio i pobednik, znaš, da mu nije meni neuverljivo to prvo lice. Zašto? Zato što treće lice vam olakšava i otežava. Morate stilski da budete bolji. Ali prvo lice može da bude veoma lako da deluje onako klimavo, neuverljivo. Znaš, mislim, Koračević se samo zbog toga i izdvojio odmah dok sam ga čitao. Jašno. Da, i imam još jednu stvar, Maska. Naravno. Retko snimamo, moram to da kažem. Imamo dve, postoje dva knjižena pravca. Samo dva. Znači, barok i klasicizam. To je to. Barok, klasicizam nam kaže 2 plus 2 jednako 4. Barok nam kaže 2 plus 2 jednako 5. Znači, postavi na neku ludu situaciju, misli da mi olako. Pre svega, kod nas, iz ovih svih romana, najbliže klasicizmu je Stevo, u nekom pokušaju. Svi ostali su barok i svi lako mislimo da se može sa 2 i 2, 5 lako napisati, jer tu kao realnost nije dužna. Ne, to je veoma teško da mi dočaramo da bude ta neka čudnovato fantastična situacija. Mi moramo da verujemo u tu iluziju. Da verujemo u taj trik. Da nas ti ubediš da je 2 i 2, 5. E, to hoću da vam kažem. Razmislite o tome. Nije sve dozvoljeno. I znači, prvo, nije. Ovo što smo kakvi smo mi govnari, ne, zaboravio sam ovaj citat. Osjeć, moramo, to će bude moto ovog. Iskompleksirani. I neka smo iskompleksirani. A jesmo, kako postoji nismo. Postoji moment kao, da li kritika može da bude subjektivna? Mi smo usrani kompleksaši i nedojebani pisci. I to je to. Tako nas i posmatrati. I jesmo, to je skroz u redi. Znači, Kulačini Vidojković. Jel može? Ali... Ne radi se o tome da postoji, da li kao kritika može da bude objektivna. Zasniva se na nekakvim objektivnim stvarima koje su izvučene iz književnosti. Kao, aha, pripovedanje, ako kreneš u ovom licu, valjalo bi da završiš u ovom licu. Ako kreneš ovako, znači mi govorimo o nekim stvarima koje su činjenične, e onaj deo koji je subjektivan, do kakvog nas zaključka to dovodi. E sad, ako se vama ne svidi naš zaključak, i ta, ovo, da je ovo negativno prikazano, ovo afirmativno. Slušajte ovo šta govorimo i onda se vi odnosite prema tome kako hoćete. Jer mislim da to ljudi imaju, a vi ovo ne volite. Kao nije to voliš, ne voliš. Nego u nekom trenutku uzimaš sad kao neku aparaturu i gledaš i kao čekaj, meni je on drag, ali ovo je mana, ovo je očigledna mana. Da. Ali da li postoja se jedno tužno, teško pitanje? Da li ima smisla ovo što mi radimo? Ako se naš sud toliko razlikuje od sudova, znaš, žirija u kojima sede mnogo eminentniji ljudi nego mi, razumeš, neko je smatrao da treba nagraditi Grabovca pre nego Koračevića, neko je smatrao da treba nagraditi Matijevića pre nego, dobro, iskreno, znaš, ajde, sam, da li je, moje pitanje, da li je književnost jedna? Da li postoje univerzalne vrednosti? Mislim, ovo sad ostane sve na kraju snimka, razumeš? Meni se čini da jeste tako, ali znaš, kad je višegodišnje neke takve nedoumice, problemi, očigledno problematično donošenje, eto, ja malo ostajem, znaš, malo ostajem upravo, u toj poziciji. Eto. Hajde da se dogovorimo šta je ono osnovno što mora književno delo da ispuni kao kriterijum da bi se smatralo književnim delom. A onda posle da se bavimo time koja je tema važnija, koja je ličnost, to je to, ko je dobio, ko nije, znaš, na koga je red. Na koga je red, da. Znaš, mislim, to je. Dobro, da. Jer meni je isto bilo razmišljeno, kao, aha, da li je Pištalo ili Matijevi, da li su napisali dovoljno dobar roman da bi dobili drugu Ninovu nagradu, to je sad dodatna neka stvar. Mislim, jasno, svaka odluka i ta i arbitrana i politička između ostalog jeste, i ne smatramo sad ovo naivno. Ali smo mišljenje kada praviš taj uži krug, ha, valjda bi valjalo da... A nema veze. Da. Ja ću kažem nešto afirmativno.
Hvala vam što ste izdvojili ovo i stavili u uži krug u zemlji Franja Josifa. Sumnjam da bi ova knjiga došla do mene. Hvala, da, tako da baš mi je drago, ovo je knjiga koja, koja mi je olakšala čitanje. To, treba završiti afirmativno. I čestitamo Grabovcu. Ja, like, share, subscribe, nismo ni jedno pomenuli. Ma da, mene sramota više i da tražimo i pretplate i patrone. Nemoj pretplatu, ali treba da jer, tražimo se pretplate. Se javimo Ma ne, ne treba da tražimo to, ali treba da tražimo like, share, subscribe. Mislim, to bi valjda mogli da zatražimo. Ja, možeš. Aj, završi samo ovo afirmativno. Evo, završili smo. Ovo je sada neka metafikcija. Ovo je meta intro. Meta outro. Daćemo mi vama pare zato što ne snimamo dovoljno. Do, eto, ja mislim da je to. Ajde. Možemo nekom i da pošaljemo neki od ovih romana sa svojim afektivnim čitanjem. Zapamtite, da ovo je novi termin. Može da dobije naše komentare. Da, ako možete pročitati. To malo ljudi, teži. Vidimo se nekom sledećom priliku. Kako si me zajebao da se snimanje nije završio.